čuo, bilo mi žao. Balkanski rakut, konačno pao. Kralj narkomos iz malog grada, mirno se predoda, niko ne strada. 4 godine, trajaše hajka, Dea bija sija. Tražiše daka, prisluškivali ga, pratili, snimali tajno. Objekte u vlasništvu, pretresali stalno. Posebna radna grupa formirana više, 13. juna, da zadatak riješe. Koristili su razna sredstva i metode, da bi ga locirali i lišili slobode. Sa svjetska policija, za petama mu bila, a Latinska Amerika, dobro ga je krila. Pa on ne bi mu šake, nikada je stio, u svom rodnom gradu, u pljevima da se krio. Ovo nije film, ovo nije bajka, ovo jednom u životu samo rađa majka. Sjećanje me vraća u vremena stara, Darko Šara poput Pabla Escobara. Da li si bio na proslavi Šarićeve prve milijarde, o kojoj se špekulisalo u Beogradu da su bili najviđeniji Beograđani, svi političari, istaknute ličnosti, estrada? Je li to u pitanju milijarda dinara ili milijarda eura? Milijarde evra. Evra. Vjerujem mi da sam ja to čuo od ljudi. Čuo sam recimo od moje sekretarice u štampi, Darije, jesi čuo da je Darko slavio prvu milijardu? Rekao, prvo nisam čuo, a drugo ne znam uopšte da ima milijardu. I čisto sumnjam da ima milijardu, a sve i da ima milijardu, znajući ga, on to ne bi slavio, jer nije takav tip čovjeka. Lično mislim da je to neki strač koji je neko puštio iz ko zna kojeg razloga. Ja znam da je Darko zaradio ozbiljan novac, ali to nije ni primaće tim ciframa. I mislim da je to neki strač koji je neko pustio, kao što su ranije puštali hiljade tračeva. Sjećam se, ta mi informacija zatekla u Futuri, kad sam bio direktor, zove jedan čovjek i kaže, je li istina da je Aco Đukanović pucao u Darka Šarića i ranio ga? Prvi put čujem, evo sad ću da provjerim. Okrenem Darka, daj, kad je ti si 15. u Dutovskoj ime, to je i pita to. Kak, kaže, istina, jesi normalan. Znači, neko je puštao tračeve sa ciljem nekim. S kojim ciljem? Vidjet ćemo, možda će neka saznanja Darkova nam o tome reći. Imaš ti radnih, pazi, imali su ti jedno vreme, si imao 3-4 Darka Šarića po gradu. Imaš te kompleksaše koji dođu i predstavljaju se, ja sam Duško Šarić. Ili ja sam Darko Šarić. Je mene sad ovu ljudi, kao bio sam sinoć drugom. Gde si bio? Bio sam tu i tu, ja ga nazovem Darko, jesi bio sinoć? Kaže, nisam. Ovaj jedan drugi kaže, upoznao sam Duška Šarića na nekom mestu. Pitam Duška, jesi ti bio? Nisam. I onda mi provalimo da neko se predstavlja. Čak se jedan slikao za novine, paziti to, ali to je sve prst sudbine. Jedan iz Šapca, jako blizak saradnik Dušana Petrovića, izišla mu slika u monitor. Ti si čuo Tadića kako je pričao da ima neke, ko je vodio monitor nešto. Izađe u monitoru slika od toga momka iz Šapca i kaže je Duško Šarić. I taj, ili Darko Šarić, ne mogu da se setim, i taj ono, ponosi to, ništa ne objavlja. Kada je hrela ova frka, pa on je da je slao demantije, da to nije on, da je to fotomontaža, da ovo, da. E sad, recimo, on je jedan od tih koji se predstavljao kao Darko Šarić. Zašto je ljudi predstavljali kao Darko Šarić? Pa to, evo, da pazi, to su vjerovatno neki kompleksi. Kompleksi koji nisu izlečeni u mladosti, nisu ljudi dokazani i onda, eto, ne znam šta su time htjeli da urade. Šta im to, pazi, ti kad vidiš fotografije Darka i Duška, jesu zgodni momci, jesu, Duško je posebno lep momak, tako, muške tačke gledišta. Pa Darko je meni, ja ne mogu da ga posmatram kao muškarca, da ga znam kao dečak, ali on ima neku grubu, ali ima nevjerovatan šar. Znači, on je u stanju da šarmira čovjeka, nešto to on hoće. Recimo, ženim se ja i pravimo svadbu na hipodromu restoran Pastov. I sad, potpisujemo se, slikamo se i sad počinje onaj prvi ples, običaj je da mladoženje je mlada, odigraju ples, i sad mi ih plešemo i on sad nosi ovako, kakav je on ludak, nosi tanjir, na tanjeru svinjska glava i jabuka i kaže meni, gospodine, kako je moguće isto vrijeme da budete na dva mjesta? Znači, nema navatali. Kako je Darko živeo u Amsterdamu? Živeo je kao postanar. Ja sam spavao kod njega jedno večer, postanar stan na periferiji grada, tu je živeo, lep stan, šta znam, pun ovih sportskih sprava. On je obožavao da trenira, da se bavi sportom, da trči, da diže tegove. Zašto je živio u Amsterdamu, to samo on zna, ja to ne znam, ali uglavnom lepo nas je ugostio, sjećam se da nas je vodio u jedan indonežanski restoran, fantastična klopa, nikad nisam napišao u životu. Šta ti je pričao, šta radi? Oko štampe, zašto mi je odgovorio u Amsterdam, pojma nemam. Uglavnom, to vreme smo mi radili isključivo na štampi. Pazi, nikad mi u životu nije pomenuo kokain. Nikad mi u životu ja pored njega nisam video kokain i nikad u životu nisam čuo da neko sa njim priča o kokainu. Ti je, ne znam da si bio u Amsterdamu. Jes. Ti šetaš onim ulicama, svaki drugi ti nudi koks.
ko će da kupi, ko ima para, kupi će. Ko neće, ne mora da kupi. Ja sam to doživio u Lisabonu. Doživio sam još par gradova. On je to otvoreno nude i prodaju. Pa sad ako je milicija skemba, skemba, ako ne, ne. Znači, poenta je u volji. Onaj koji je labilan, koji ne zna šta će sa sobom, koji ima novca na bacanje, taj kupuje kokain. Onaj ko nema, on gleda kako će da preživi. Pošto je Darko bio razveo tad? Sve nekako paralelno se dešava. On se tada otprilike bio razveo, da. Od Nataša? Da. Ja sad pominju tu neku Slovakinju, ja nikad za nju nisam u životu čuo. Neka kao među varijanta da bi on dobio njihovo državljanstvo. Ja tu ženu nikad u životu nisam video, nisam čuo za nju osim iz medija. Razveo se i krenuo je da se zabavlja sa Lanom, sa kojom je kasnije dobio početkom 2009. sina Aleksa. Ko je Lana? Ti si pomenuo da ste vi znali iz Pljevalje. Pa znaš kako Pljevalja, to pređeš jedan dan, sve znaš. Lana je devojka iz Pljevalja koja je upisala, ja mislim ovde, nisam siguran šta je upisala, ali zove vaspitačice po vrtićima. Mislim da je to i otvorila je svoj vrtić. Ona je njemu zapala za oko, tako da kažem. Specifičan je taj odnos moj sa Natašom i sa ovaj Lanom. Jer kad se Darko odlučio da se razvede od Nataše, ja mu kažem, Darko, mene srce boli, ja tu ženu obožavam, znam koliko je dobra. Ja te molim, nemoj da se ljutiš na mene, što će ostati sa njom prijatelj, ja to moram. Inače bi bilo, folinat bi bio, on kaže, taman posla. Ja bi se ljutio na tebe kad bi ti promijenio svoj odnos prema njima. Molim te, budi kakav si bio. Ja volim i Natašu i Lanu, ali taj odnos, zbog svega što znam, je 50,01 naprema 49,99 u odnosu Nataša u odnosu na Lanu. A šta se o Darku Šariću pričao u Beogradu u to vreme? Pa eto, ako počneš od te milijarde koju ti pomenu, za koju ja isto prvi put čujem u životu, pričalo se da je čovjek koji ne da na sebe. To je ne da, takav je, tvrdi je u smislu da ne poštuje autoritete, nema autoriteta nad njim itd. Tako se pričalo, tako je i bilo. Nije podnosio nikoga da mu se nameće, da gledao je svoj život, gledao je nikoga da ne uvredi, vjeruj mi. Šta ti je rekao Boris Tadić za Darka Šarića? Da nema nikakve krivične djelo sada. Jel' tako? I da nema prekršaja nikakve. A če, kako, ako nema on, kako da imamo mi? Razumiješ, pojentu. On to izjavljuje kao ko? Kao bivši predsjednik Srbije. A jesi primijetio ovih dana Rajkićevu izjavu da se objave svi razgovori Darka Šarića, ali pošto se donese presuda. A sjećaš se da je Darko Šarić pre 4 godine rekao objavite sve moje razgovore. Evo ja podržavam predlog Rakića, ali da se objave razgovori sad, je prvo da se objave razgovori da se on pominje. Da vidimo šta je to gospodin Rakić radio i da li je radio. I u kom svojstvu je to radio, što je radio. Znači, gospodin Rakić uporno insistira na nekih 130 CD-ova, jel? Koji su kao arhivirani, zakonski, pripravljeni, numerisani, ažurirani. Čekaj, da li gospodin Rakić poznaje zakon ove zemlje? Da li on zna kako može da se koristi to kao dokazni materijal? Da li on zna propise ZKP-a u kom roku što može da koristi kao dokazni materijal? Upravo to što ti kažem. Korišćenjem selektivnim dokaza i transkripta tamo pokušava da skrene pažnju javnosti. Tačno se kaže, godinu dana može da se prisluškuje neko lice. Nakon godinu dana, ukoliko se nađe u tom prisluškivanju od elemenata krivičnog dela, u roku od pola godine tužilac mora da reaguje da podiže krivičnu prijavu. Ako nema, dokazi se uništavaju. A ti znaš, mi imamo dokaze koje smo dobili iz BIA, da se Darko prisluškuje od 2006. godine. Znači 2006., 2007., 2008., 2009. Sad, nigde zakon ne kaže da možeš ti po metodi optimalnog uzroka kada izvojiš neki period godinu dana. Znači, ja nemam ništa protiv da se analizira svaki moj razgovor i ne bežim od toga. Ali samo hoću da vidim da mi neko ubedi da su to zakonski pribavljeni transkripti razgovora. Jer ako su zakonski, gde su onda ovi sa ministrima da se ja žalim na raketiranje i ocenjivanje pojedinih gradonačelnika pojedinih opština? E, u tome je poenta. E, sad ti reci meni, kad to sve sad razumemo, i onda se pojavi Malovićka i kaže, mi se odlazimo iz Demokratske stranke, nećemo da budemo s onima proti kojih smo se borili, koji zastupaju interese kriminala i korupcije ovih tajkuna i tako dalje. Ona koja je bila ministarka, koja je bila koordinator svih službi za borbu protiv korupcije, i Miljko kaže, pod hitno da je saslušala policija, jesu je saslušali? Pa šta je ona, bivša ministarka pravde? Pa su je saslušali? Niko je nije saslušao. Znači, mi smo država gde možeš sve da kažeš i na kraju te niko ne... Ili te neko sasluša? Jesi li bio na tim Darkovim proslavama u toj kući na Tatarskom brdu? Na Tatarskom brdu na proslavi sam bio jedan jedini put, to je kada je bio rođendan na malom Aleksu. Ja za te proslave ne znam. On je pravio proslave uglavnom u Pljeljima. Kad su objavljeni snimci zapaljene kuće Darka Šarića na Tatarskom brdu, u krupnom planu je bila knjiga... Neka istorija mafije. Jeste.
A da je čitao takve knjige, vjerojatno je čitao. Čitao sam i ja, pa to je nešto strašno. Da li je Darko Šarić čitao samo knjige o mafiji? Pa da li ti to misliš? Radi opšteg obrazovanja. Pa evo, ja tu navodim naš poslednji susret u Pljenjima. Par dana pred poslednji susret, on dolazi kod mene i donosi mi dve knjige. Jedna je bila od Kojelja, Pobednik ostaje sam, a druga je bila psihološka neka knjiga kako se u raznim situacijama ponašaju određeni profile ljudi. Kako se ponaša doktor, kako onaj koji kolje prase, kako... razne profesije, automehaničar, kako psiholog, kako doktor, kako... Znači, njega je zanimala psihologija, jako. To je njega omiljena tematika. A da li je čitao knjiga o mafiji? Pa pročitao sam i ja knjiga o mafiji, ako su to knjige o mafiji, Kum, Zakon čutanja, Sicilijanac, šta je to strašno? Jer se zabavljeno je čitati knjige o mafiji. Je zabavljeno gledati filmove o mafiji. Kako je izgledao tvoj susret sa Darkom Šarićem u sudnici? Ja sam noć pre toga bio čitavu noć u nekom transu, polutransu. Nisam mogao da vjerujem da će se to desiti. Kao da je izronio bukvalno od nekuda. Ulazim u sudnicu i sad ja očekujem da on bude tamo na početku sudnice, gdje se ulazi iz pićelija i čekam kad će doći. Vidim, svi su tu od ovih optuženih, samo njega ne vidim. I ovaj jedan do mene dečko kaže, pa jednoga čoveče tamo. A on drugi potpuno dijametralno od mene sedi. Jevo, šta, kakva greška. Ja se vraćam ovamo. Vraćam se ovamo do dijela da mu budem što bliži kao publika, posmatrač i sad on priča s advokatom. Znaš kakva je to tenzija u glavi, prvi put moraš nešto da kažeš, a tebi su napisali da si gori od Bin Ladena, da si Jack Trebosek, da si najveći zločinac, da si državni neprijatelj broj 1. On je mene video tek na pauzi, kad sam ja kusnuo na staklo ono, i rekao mu daća. I onda se ono krenuo i neobičan, znači još uvijek ja ne mogu to u svojoj glavi da posložim, a verovatno ni on. Dešavanja, to je takvi su to trenuci emotivni. I danas kad me video ovako ošišanog, on kao opasna si stoksi, kao gledaš opasno, smije se. Ali on je stalno nasmijan. I taj njegov osmeh meni govori da on nije bez razloga nasmijan. Inače, svaki čovjek koji je počinio nešto i zna da je počinio, ne može da bude nasmijan. Kome je Darko Šarić najveći neprijatelj? Srbiji ili Americi? Da je Darko Šarić nekome neprijatelj? Ja to stvarno ne znam. Ja ne znam da je on nekome teo da bude neprijatelj, a to što su od njega napravili mediji i političari državnog neprijatelja broj 1, to bi trebali oni da objasne zašto. Govorilo se da Darko Šarić nije sam, da iza njega stoji Rusija i da je zato na meti Amerike. Da je on u ime ruske mafije kupovao i prodavao tu drogu, zarađivao milijarde. Da li je Darko Šarić bio nekad u Rusiji? Objavljeno u novinama da je bio ataše za kulturu u našoj ambasadi u Moskvi. Pa to su nebuloze, stvarno, ja to kad čujem, ja mogu samo da se nasmijem. To je objavio ovaj Dušan Janjić, ja mislim da je on to objavio, ali ispada da je on bio ataše u ambasadi kad imao 19 godina. To da je on meta Amerikanaca zbog Moskve, i to mi deluje jako ovako apsurdno i neuveljivo, i to verovatno znaju kreatori tih informacija, znaju šta su htjeli s tim da kažu. Ti si zvao Darka Šarića da dođe u Moskvu i nikad? Nikad nije došao, i tako mi je krivo što nije došao, ali eto. Zvao sam ga da dođe kod mene u hotel na Palić, u Prezident, koji je sad temena od Novog Sada. On nije došao. Ali dolazi su mnogi političari kod tebe. Političari su dolazili mnogi. Ja sam to izjavio da je više njih dolazilo nego što nije. Ti si učestvovao u predizbornoj kampanji jer su ti govorili kog političara da pomeneš da je bio kod tebe u hotelu, kog ne. Pa pazi, ljudi su izvlačili iz konteksta moje reči, ti novinari, ta novinarka, pa je onda ispalo tako kako je ispalo. A ja sam njoj rekao, ona mene zove, ja krstim dete, znači krstim ga u crkvu, ona mene navala, daj mi jedno ime iz DS-a, daj mi jedno ime iz DS-a. Čekaj, kakva je razlika DS ili NS ili UES ili SPS, svi su isti. Je li krivično delo biti u hotelu Mariću? Nije krivično delo. Je li krivično delo kupati se? Nije krivično delo kupati se. Je li tako? I sad ja njoj kažem, što će tebi ime iz DS-a? Evo tebi ceo DS. Ceo DS je zakupio kapacitete objekata gdje sam ja bio ta neka faca, u 7. decembra 2008. godine, kada je akcija Balkanski ratnik započela. Sa tim, ja kažem, vidjet ćemo da li su bili zakonici ili nezakoniti sluškivanja razgovora. Znači, 7. 12. 2008. godine, ceo DS je kupio sve kapacitete. U hotelu tobože Darka. U hotelu Patrije i Prezident. U hotelu tobože Darka Šarića. Bravo, lepo si rekao. On ih stvrde, i ti misliš, ja možda i tebe ne mogu da zovem da to nije hotel Darka Šarića. Znači, sve kapacitete. Ali eto vidiš kako se Mila Jerković ufatio toga Dinkića, da se baš brčkao 1. maja na Paliću. E to je malo čudna stvar, znaš. Tužilac poklanja poverenje gospodinu Jerkoviću tamo gdje njemu to odgovara. A tamo gdje mu ne odgovara, na to se ne obazire.
A Jerković uporno ponavlja da je Dinkić bio na bazenu da se kupao sa Šlepcem, sa mnom i sa Šarićem, što je notorna laž. Ali ako čovjek to notorno laže, kako mu onda možemo verovati ostale stvari? Dinkić bio gost, isto ne jedan put, nego više puta. Ali pošto je on ekspert za financije, zapitao bih kako su mi platili prvi račun koji su napravili u mom hotelu. Kako su ga platili? Zamisli ti, dođe ti ekipa, 10 ljudi i budu spavaju kod tebe 3 dana, odu, ne plate račun, plati na fakturu u RS. Nisu tada bili u RS, nego G17 plus. Ajde, vladajuća stranka, usponu plaće, ajde, nisu valjda šišnjali, jel? Odošao, a ja umeđu vremenu saznam da su ručali u maloj gostioni, koja je odmah do hotela Prezident, koja pripada konkurentskoj firmi Jelić Palić, da su njima platili ručak od 300.000 isti dan. Platila im opština kao sponsor. Svo ovo vreme slušam razne priče o Darku Šariću. Svaki dan se novinari otrkuju da napišu neku ružnu reč o njemu. Političari se izjašnjavaju jako ružno o njemu. Jednostavno, muka mi je više od toga i ja sam rešio da dam neki svoj doprinos, da se sazna krajnja istina o Darku Šariću, da ne bi ja stalno pričao, ovi moji novinari koji mi intervjušu izvrtali moje reči. Shvatio sam da je jedini način da istina dopre do onoga koga zanima, da je to ovaj vid emisije kod tebe, jer ja ako kažem jedno, oni napišu drugo. Šta ti kažeš, šta oni objave? Evo, konkretno, zadnji put kad sam dao intervju gospođi iz Kurira, prvo sam joj rekao, ja ne znam da je Šarić Darko narkobos, ne znam da je hotel Prezidenta Palića bio njegov i ne znam odakle je tebi takve informacije. Ono što znam, ispričam joj, drugi dan u Kuriru naslov na Paliću u hotelu Prezident, koji je oduzet od narkobosa Šarića, kupali se, brčkali se, Janko, Marko, Pajetić, ovaj onaj. Ja kažem, ženska glava, ja ti nisam rekao da je hotel Darkov i nisam ti rekao da je oduzet od Darka. Rekao sam ti da je oduzet od firme Maestral Tours iz Budve, koja je pripadala Blažu Deliću. Tek treći dan, znači posle 3 moje urgencije i intervencije, oni su ispravili taj tekst u Kuriru, a mogu su to da rade ispravili, ne bi bilo potrebe da toliko puta ispravljamo stvari. Ja sam apelovao juče i apelovao svaki put. Ja podržavam apsolutno istraživačko novinarstvo. A istraživačko novinarstvo podrazumeva baratanje sa činjenicama. A ne istraživačko novinarstvo, pišu psiholozi kao Darko je izišao iz aviona i imao je spojene prste, na primjer. A on, čovjek drži listice. Pa šta je, nije mogao da maše kolastavica, jel? Pa onda analiziraju ili gleda u levo, ili gleda u desno. Pa ovi modni kreatori, koliko imao ga drobe na sebi, jel 500, 600, jel 2. Znači, pretvaramo ozbiljne stvari, pretvaramo je stradu. Znači, u startu, po nečijem nalogu, odmah kreće kampanja, odmah kreću ovaj naslovi po štampi i kad pogledaš, nema novina i pre izbora i posle izbora koji se ne bave Šarić Darkom. E, upravo zbog toga što o njemu pišu razni novinari i pričaju razni ljudi koji ga nisu ni poznavali, uopšte nikad, ili su ga videli negdje na nekoj slici, pošto ja imam taj takozvani monopol, da ga stvarno znam od prvog razreda osnovne škole i da smo odrasli kao klinici sa prekidima zajedno, osjetio sam potrebu zbog moje ljubavi prema tom čoveku, ljubavi kao bratu, kao prijatelju, kao kumu, kao drugu, da dam prikaz mojeg viđenja ličnosti Darka Šarića, šta smo sve prošli u životu, moja osjećanja u tom momentu kad sam ga video, u prvom minutu bio sam zatečen. Nisam plakao, iako sam jako osjetljiv tako, dok znam neke ljude koji pričaju da su plakali i po 2 sata i 2 dana i ja jednostavno ne vjerujem da je to tako, ali možda i jeste. Ja, kad sam ga video, posle minut vremena znajući njega i njegovu ličnost i psihologiju i kad sam vidio taj šarmantni osmeh, ja sam znao da i ubeđen sam da će se sve dobro završiti. Jer iz razloga prosto, ja sam ubeđen da on to nije uradio što mu se stavlja na teret. I on je to sam izjavio juče kod pretužioca, za organizovani kriminal, da on nema veze nikakve sa tom kokainom i sa drogom. Međutim, tužilac, da li ne razume srpski ili hoće da mu se 100 puta ponovi, tužilac kaže da se nijednom reču nije osvrnuo na optužnicu. Čovjek je rekao, negiram, nisam izvršio krivično delo, droga nije moja. I u Hagu kad sude, da li se osjećate krivim, ovaj čovjek kaže, ne osjećam se krivim ili se osjeća krivim. Kad je mene sudija prozvao, rekao je da mogu da se branim ćutanjem, da kažem da ostajem pri ranijem iskazu, i mogu da se branim u slobodnom izlaganju. Ako se branim ćutanjem, to je kao otežavajuća okolnost za mene. Međutim, u kasnijem nekom delu rasprave, gospodin advokat Dragan Plazinić skreće pažnju sudiji. Odakle je njemu takvo tumačenje zakona, kad je to tumačenje zakona davno izbrisano. I onda se nama sudija svima izvinjava, jeste u pravu ste, ja se izvinjavam.
Lepo je kad se sudija izvini kad je pogrešio, a isto tako lepo je kad se tužilac izvini kad je pogrešio. Ko je vama tužilac? Naš tužilac je gospodin Saša Ivanić. I ja sam sa par izuzetaka i par nekih, kako sudija kaže, par puta smo išli u konflikt, jako zadovoljan njegovim ponašanjem s obzirom kako se ponašaju i ostali tužioci. Za koga si rekao da je bio iza Caneta, iza kiparske pare? Iza... Upravo gospodin Saša Ivanić. Kome on sve bio tužilac? Saznanja sam tad dobio, čitajući Informer 2013. godine, da je on parafirao sa tužiocem Isijelovićem i sa još dva pripadnika raznih službi zapisnik o kiparskim parama. Voleo bi da nam država napokon kaže ko je to potpisao, s kakvom namjerom i šta je sa tim kiparskim parama. Kad si upoznao Darka Šarića? Pa kažem ti, naše upoznavanje je bilo jako smiješno. Ja sam upoznao njega u prvom razredu osnovne škole. Mi smo krenuli u školu, prva dva dana smo bili u različitim odeljenjima. Drugi dan, moji roditelji odlučili da me preveste iz tog odeljenja u kom sam bio kod učitelja Ljuba Stanojevića, koji je stvarno bio fantastičan učitelj i u kom imam samo riječi hvale. Taj drugi dan po dolasku mi razreda je bio Darko Šarić. Ja ulazim i sedam u zadnju klupu. Moja majka kao da je nešto predosjetila, stajala je u hodniku. Ja sedem u tu zadnju klupu i okreće se Darko Šarić i kaže: vidi ovoga isti Musa Kesedžija. Ja tu ustanem, počnem da plačem i strčem iz razreda. Kroz hodnik u WC, majka za mnom, ja povraćam, šta je sine bilo, što bi, ništa, ne pitam. Vodi me kući. Odeo mi kući, poslao na mene, lepo pita šta je bilo, ja kažem da mi je jedan dečak. Rekao je da sam isti Musa Kesedžija, pa nije to strašno, sine. Odemo drugi dan u školu, ona to ispriča ovome učitelju Ljubu Stanojeviću. I sad učitelj, pravi pedagog, proziva mene na času i pita: Nebojša, šta je bilo jučer u školi? Ja kažem, jedan dečak mi je rekao da sam ja isti Musa Kesedžija, kao da je to nešto strašno. Koji je dečak? Ja pokažem, ovaj ovdje, ne znam ni kako se zove. On onda kaže ovom dečaku koji je sedeo sa njim, Nedjeljko Sokota: Nedjeljko, prođi iza, Nebojša, prođi, sedi sa Darkom, od danas da ste najbolji drugovi, je li to jasno? Mi u jedan mah, jasno. Kao u vojsci komanda. E, tako kreće naše druženje, koje je tako, znaš kakvi su, mislim, ti znaš da druženja od prvog razreda osnovne škole redko opstaju, ali eto, naše drugarstvo je opstalo i uprkos velikim pauzama i raznim preprekama. Šta pamtiš iz vremena mladosti u Pljevljima? Iz tih ranih dečačkih dana ja pamtim naše druženja, naše igre. Da, nismo bili nešto kreativni, uglavnom ta neka lopta, neke igre, koraci, načepiš nekoga. Svi smo bili zaljubljeni jednu devojčicu iz razreda, zvala se Goca Marić. E sad, pa onda mi se kao svađamo koga je Goca pogledala, pa kako se tu te dečije igrarije. Uglavnom, bili smo odlični đaci, obojica, sa svim peticama. I onda smo imali tako luksuz na raspolaganju da možemo da se dosta igramo, da se zabavljamo kao drugari. I znaš kako, ja kad se setim da je to bilo 1. septembra 1977. Mi polazimo u školu i gledam kako on odrasta. Ali ja sam još tada nešto video u njemu što ne možeš da vidiš kod svakog čovjeka. Video sam u njemu da je on magnet za mase. Jednostavno bio je takav harizmatičan, ali jednostavno imao je neku energiju, neku toplinu, neku ljudsku dobrotu. Jednostavno je zračio dobrotu. Čime je on htio da se bavi? On je tada u to vrijeme, kao klinci nismo mnogo o tome pričali, pravo da ti kažem. Pričali smo kasnije u srednjoj školi. Mi smo išli zajedno 2,5 razreda osnovne škole i tada se ja preseljavam. On se doseljava 4 mjeseca pred naš rastanak. On se doseljava bukvalno 100 metara od mene. Kupio je njegov otac kuću i 4 mjeseca živimo kao komšije. Spavamo jednu večer kod njega, jednu večer kod mene. Kad smo bili bolesni od žutice u Pljevljima, to je bio 3. razred srednje škole, razboleo se Darko od žutice, svi mu dolazimo u posetu i samo ja fasujem žuticu. Kako da li, mislim, to je neka žutica, ona nije ova prava, da kažem, nego neka blaža varijanta. Vidim ja taj me dan srbe noge, ja se češem, žuticu. Ovaj mi profesor fizičkog naja, otac od lane, mi kaže: što si to tako žut? Idi u bolnicu. Ja u bolnicu, ono nešto krv, šta, kako su to ustanovili jako brzo, kaže: moraš u bolnicu. I sad ja idem i onaj me doktor opisuje knjige i on sad idem prema svojoj sobi, on govori: Šariću, dobijaš cimera. I sad kad nije on vidio mene da sam ja taj cimer, pa to je bila nevjerojatno. Na času matematike imamo pismeni zadatak, profesor nas podeli na dve grupe. I sad on kaže: Šariću, prva, jesu i druga, ova je prva, ova je druga. I sad Darko mene: ajde, radi mi dodatke.
čekaj čovječe, sebi da uradi. Nije prošlo 15 minuta, on opet, ajde uradi meni, tebi ćeš lako. Dobro, rekao, šta ćeš, za koju ćeš ocenu? Kaže on 4+, ajde, rekao, srčka, ješ malo. Uradim samo još meni dva zadatka. On mi istakne vježbanku. Uzme, kaže, šta ćemo sad? I gura mi svoju vježbanku. Ja njemu časkom to uradim, vrati meni, ja uradim, sada profesor proziva Šari 4+, jer ste već 5. I sad profesor malo sumnjivo, znaš, dao je otprilike koliko može da dobaci. I proziva Darka na tablu i sad otprilike je znao, otprilike ga je ubao jedino ono što je znao tada. Znači, Darko je jako inteligentan čovjek. Obožavao je biologiju, hemiju, srpski jezik. Bio je, mislim da je bio prvak Crne Gore takmičenjima iz biologije i hemije. Pola Gorskog venca je znao na pamet. Čime je se njegov otac bavio? Njegov otac je radio sa mojim ocem u istoj firmi, PTK Pljevlja, koja je nekada bila respektabilna kompanija, koja se bavila otkupom bilja, stoke, voća, povrća i tako dalje. Šta je on u srednjoj školi htio da postane? On je maštao da ima automobile, da vozi, da. I on je završio taj smjer, koliko se ja sjećam, saobraćajni tehničar. Posle našeg rastanka u osnovnoj školi, mi se ponovo sastavimo u srednjoj školi. I ponovo dva raza idemo zajedno u srednju školu. I onda tu naš pubertet kreće, ko se kome sviđa, ko se kome dopada. Da li je Darko Šarić bio mangup u Pljevlju? Bio je mangup. Bio je mangup još u to vreme i isto imam 1000 ljudi da dovedem kojima sam imam pričao, ne znate vi ko je Darko, Darko će postati nešto veliko. Ljudi su me onako gledali malo sa začuđenjem. Ali sam ja to, ne mislim da sam imao tu crtu, što bi rekli vi treneri, da prepoznam talenat čoveku. Sačno sam vidio da će nešto od njega ispasti. Po čemu se on izdvajao? Je se tu koji je bio najjači? Bio je neustrašiv, imao ogromnu hrabrost, uvijek je, nikad nije prvi dirao nikoga, ali imao, obožavao je da zaštiti druga. Da zaštiti prijatelja, da zaštiti nekoga od rodbine ako treba. Je se tukao on? Pa vidiš, ja čitam ovih dana, ovi naši dole zemljaci kažu nikad se nije ni potukao. Jeste se tukao, ali ne nešto mnogo da ja znam. Ali uvijek izlazio kao pobednik u smislu reći pobednik u to vrijeme u nekoj tuči. A recimo imao jednu ozbiljnu frku koja se desila kad smo bili treći razred srednje škole. On se sprijateljio sa mojim komšijom Spomenkom Đukovićem, koji je bio i moj komšija i drugar i prijatelj, a su oni nekako više zbližali i družili. Išli su jedan dan, jednu večer u grad i uglavnom neko je potegao nož. Da li je potegao Spomenko ili taj čovjek protiv koga su se tukli, Burdo, iz Burdo Ječmanica i Cova. I uglavnom neko je potegao nož. Da li je Spomenko na Burda ili Burdo na Spomenka, ja to ne znam. Darko je tu bio sticajem okolnosti sa čovjekom koji se potukao, nije mogao da gleda slepo. Skočio je i taj Cola i, koliko se ja sjećam iz tog vremena, Darko je jednako otirao toga Colu. Oni su bili momci stariji od nas, nekih 4-5 godina. Znači, opet je to neki deo, kad ti kažeš čovjek od 5 godina stariji od tebe u tim godinama, to gleda malo više nego što jeste. Par dana je to trajalo, onda je taj Cola, koji je danas prijatelj sa nama i sa Darkom, i svi su se izmirili, i nema više te, a to su ta odrastanja. Izmirili su se. Par dana nakon te frke Cola dolazi i Darka opušta, Darko mislim da se pogriješio, da treba da mi se izvineš. I Darko se njemu izvine i kaže, jeste, pogriješio sam, izvini. I ja to sve kad analiziram iz ove perspektive, to ti je bilo kao onim puzlovim romanima. Opustio protivnika, daje mu. I Darko se bio opustio i onda nakon nekih možda 15-ak dana, mene ujutro zove moja tetka Zagorka i kaže, jesi čuo šta se desilo, nisam. Dovede su Darka jutros, nekoga je pretukao. Ja ustajem, skačem, ćale, pali kola, idemo u bolnicu. Šta je bilo? Saznajem da ga je petorica njih tu večer napalo, između ostalog i ovaj Burdo i Cola, i on je sticajem okolnosti uspio nekako da pobegne valjda pod neka kola. U tom momentu je naišao otac njegove mamračne supruge Lane, koja je sad sa njim u vezi. I on je, pošto je njegov brat isto bio slon tako u incidentnim situacijama, pomislio je da se možda radi o njegovom bratu. I on je zavikao, šta se to dešava? Inače, profesora fizičkog, šta se to dešava? Oni su se razbežali. Darko je utrčao neki ekspres restoran, koliko ja znam, stavio je neki čašaf na glavu. Čašaf je bio sav krvav. Gospodin Najo, otac od Lane, se ponudio da ga preveze do bolnice. Međutim, već se bio snašao, otišao je u bolnicu. I ja isto dolazim, ne mogu da uđem u sobu bolničku, kolika je gužva. To mi ostaje u sjećanju ta scena. Ja ulazim, nekako se probijam do njega, vidim da je on u zavojima, puferi po glavi. Daleko ne voli sažaljenje. Ja nisam mogao tako da ga gledam i
Ja kažem, posle možda par minuta, šta je bilo, on kaže, ne mogu sada pričam, dobro, ništa, ajde, vidjet ćemo se, čao, čao. Odlazim kući i nakon par dana ja ga ponovo posjećujem, izlazimo da prošetamo i sad gledam, sedim ovako na jednoj klupi tu u krugu bolnice i gledam one gipsove. Ja mislim da su gipsovi bili plavi. Koliko se njih ispotpisivalo na te gipsove, Janko, Marko, Željko, Petko, Rajko, 1000 potpisa. Znači, gips nije beo, nego je plavo potpisao. Ja neću da se potpišem. Ja sam takav, neću kad svi se potpisuju, ja neću da se potpišem. Kaže mu ja šta je bilo, pričaj mi detalje, on tako se ispričamo i on mi u jednom momentu kaže, zakleo sam se u svoga brata Duška. Osvetiću im se svima kad tada. I eto, zadnji taj momak je posle 18 godina dobio taj zasluženi deo kolača. Svi oni su svesni da je to moralo tako da se desi. I opet hipotenciram, svi su oni danas i drugari i prijatelji, nema više te zle krvi, ali to je tada tako se dešavalo u Crnoj Gori, u tim gradovima našim na severu Crne Gore. Ko vam je tad bio idol u životu? Da li Arkan, da li braća Šaranović, da li neki mafijaši, Crnogorci? Ne. Oni su tad već pod okupacijom držali Beograd. Veruj mi da ja o tome nikad nismo pričali, ali ono što ja znam ko je njemu bio idol, to je bio Rocky, Sylvester Stallone. On je obožavao te filmove, viteški sportski mečevi, događaji. Obožavao je boks, on je jedno vreme i trenirao boks. Je li imao još neki tuča kao što je ovo bio? Bilo je još par tuča, isto tako mučki sleđe ga napanu, on posle vraća, uvek vrati malo više nego što je dobio. Da zapamti taj koji se osudio. Znači, to je poenta. Nije dao na sebe obećanje, ako nešto obeća čoveku, to će da ispuni, pa makar na svoju štetu. Tu smo jako slični. Treća jedna osobina koja ga ovako po meni jako dosta izdvaja, umeo je da spoji nespojivo. I opraštao je neoprostivo. 1000 puta kažem, joj, ja mislim da je ovaj čovjek pogrešio, ali ne znam kako ti hoćeš odluči. A kaže, šta ću, vidjet ću, ramislit ću, i onda tako neko vreme to prođe i onda on opusti čoveku, jer nije bio zlopamtilo. Ali uvek morao da doživi neku kaznu ako je pogriješio neko. Takav je jednostavno mentalni stop. Šta ti je Darko govorio, koja kova će da vozi? Aerodinamična, šta ja znam, da mogu da vozi 300 na sat, da idu 300 na sat i tako dalje i tako dalje. Čitao sam isto ovih dana po štampi kao njegova porodica bila sirotinja, to sve laži, ne znam ko to plasira. Znači, njegov otac, kad je prodao tu kuću gde se bio doselio kod mene u komšiluk, kad je prodao, kupio kuću u centru grada, kupio kuću u baru. Znači, uvek dobro stojeća porodica i sad ne znam kome je cilj da to tako da zavuiše tu porodicu, zašto to rade. Sećam se, on je prvi put, negde je to bilo drugi rade srednje škole, uzeo od svoga oca kola, pa je nešto upao u neku rupu, pa ga je čale, čero da ga kazni. Ali ono što ga ja pamtim, prvo neko ozbiljnije auto, to je posle našeg susreta, onog u Kapriju, kad sam on vratio iz Italije, ja iz Rusije, tada je vozio neki beli Audi, mislim da je bio Audi A4. Novine su pisale da je on došao u crvenom Ferrariju i kad se vratio iz Italije. To kad se vratio posle 6 godina, vratio se on sa crvenom Corvetom, a ne sa Ferrarijem. E, posle imao razna auta, razna džipove, Hamere, Audije, dosta je tih auta promijenio, ali onda je on shvatio da ne možeš da vodiš istovremeno 10 auta, ali tako. Jednostavno, volio je miran život i volio je da ljudi oko njega se osjećaju srećno, zadovoljno. Znao je tako malim stvarima da iznenadi ljude, da ljudi prosto ne mogu da veruju. A znao je da se obraduje malim stvarima. Na kraju srednje škole pričamo ko ćemo, gde, šta ćemo i ja sam htio da upišem elektrotehniku ovdje u Beogradu i bio sam 620 na listi, primali su 610. On je razmišljao da li da upiše fakultet, hoće, neće, hoće, neće, njegov ćale tada već otvara privatno preduzeće i zvalo se, ja mislim, Stovarište Miro i on je rekao da mu ćale govori da treba sa njim da radi, da pustiš fakultet, da se ne živi od fakulteta, što i kad pogledaš sad ovo sve naše dešavanja i ovu kupovinu diploma, ispita, ispade baš tako. Ne živi dobro onaj koji dobro zna, nego onaj koji se dobro snađe, u prevodu. Ja mu kažem, ja sam se malo razočarao što nisam primljen na elektrotehniku i onda kažem, ćale, ćale, ja nemam živaca da polažem nikakve prijemnje, ako možeš upiši me nešto. I mene upišu na ekonomski fakultet u Podgorici i vidim kasnije u životu da je to bio pravi potez i pravi izbor za mene. Upravo hoću da ti kažem da neka nevidljiva ruka sudbine sve kockice postavlja na svoje mjesto. I svi mi u životu dobijemo ono što zaslužujemo od života. Znači, na fakultetu, ja studiram fakultet u Podgorici, on živi u Pljeljima i počinje da se bavi biznisom. Pomaže ćalu, nama su vozili neki cement iz Krivaje i desno ga transportovali na Kosovo,
ali sjećam se jednog događaja kad do mene zove Nebo, dođe vamo, da vidiš nešto. I sad do mene voli da mi pokaže tri lokacije. Prva lokacija koju mi pokazuje, to je iza robne kuće, jedan mali lokal, gde može da se smesti jedno 5-6 poker aparata. Kaže, ovo razmišljam da uzmem pod zakup, da smestim poker aparate. I on zaista tada kupuje 6-7 koliko tih poker aparata, veruj mi da je to bio rudnik para. Pa ja znam oni momci što su radili, pa to su puni džepovi. Pa. Ja ne znam, astronomske, to je tek tada bio u povoju ti poker aparati. On je pravio ogromne sume novca za to vreme, za taj rad. Šta se dalje dešava? Dešava se ta priča o krojaču. Da li on opljačkao nekog krojača, uzmemo 70.000 maraka? To kažu novinari, krojačeva tajna, a to su pisali pre 4 godine i pre 8 godina. I kakva je to tajna kad se o njoj piše i pre 4 i pre 8 godina? Kaže taj isti krojač da su oni 7 dana pre tog događaja odlučili da prenesu novac u tu svoju neku vikendicu na selu, pošto su tih dana trebali da žene sina. E sad se postavlja pitanje, ako ti 7 dana iz svoje kuće nosiš negde, nosiš da misliš da ti je sigurno. Da li ti ikad ništa nestalo iz te vikendice, iz te kuće do dana? Nikad ništa. Dalje što se nameće kao pitanje, da li ti imaš, na koga prvo sumnjaš? Ako samo tvoja porodica zna da si to uradio, pa valjda sumnjaš možda na ženu, na djecu. Hoću da ti kažem, njegov sin se družio sa Darkom, bili su jako dobri prijatelji. I sad, ako su oni dobri drugari i komšije, znači, kako je Darko mogao da zna da njegov otac prebacuje pare u Šumane? Darko je ispao tu jedan jako veliki čovjek. Verovatno je on bio u to na neki način flintiran. Ali nije teo da svom ocu toga dečaka, momka, sada momka, verovatno je stariji od nas, da zna istinu. I prešao je preko toga, ako me već optužujete, onda imate razloga da me optužujete. I verovatno je on uzeo te pare, čim je posle kasnije vratio. Ali je tada u tom momentu ostalo na razjašnjena uloga njegovog sina. To hoću da se zna. Darko je uzeo te pare na kraju, kako sam ja shvatio, i otišao valjda za Italiju. Posle 60 godina, tada nikad nije bilo riječ nikako je o nekom zlatu, sad čujem pomenju i kilogram zlata. Vraća se iz Italije, valjda mu je poslao 50.000 maraka i pasata koga su oni procenili da u to vreme vredi toliko i toliko. Ovaj se saglasio, povukao tužbu, ovaj održao nešto malo u spužu i i pike, nema više nikakve. Da li Darko bio u spužu u zatvoru? Bio je, ja mislim, mjesec ili dva. Povodom toga dala. On je krojaču vratio te pare. Naravno. On je osuđen i još jedan tu dečko koji je bio njihov komšija, osuđen je na 2 godine, Darko je nešto više. Međutim, Darko vratio, ovaj povukao tužbu. Svi vuci siti i sve koze na broju. Kako je Darko otišao u Italiju? Šta ti je rekao? Jesi ga vidio tamo? Ja ga nisam ni video kad je otišao u Italiju. Ja se sjećam, naš poslednji naš susret se odigrao u kafiću, tada se zvao Kafić M, držao je naš dugar i oca Lončar, koji je uhapšen sa Duškom Šarićem i osuđen je dole u Crnoj Gori za pranje para. Čovjek je držao kafić, isto u to vreme nije bilo mnogo kafića, 5-6 kafića. Sjedimo mi u kafiću i on meni priča kako planira, kako mu posao ide super, kako je čuo za mene da sam jako dobar student, kako planira jednog dana da me da bi možda me hteo i da stipendira. Ja kažem, nema potrebe, Darko, ja imam sve obezbeđeno. Ja mu pričam da je moj otac isto ušao u privatni biznis, da se povezao sa ljudima iz Rusije, da rade građevinske projekte po Rusiji i da ja čekam što pre da završim fakultet i da idem za Rusiju. Meni je Rusija bila krajnji cilj. On kaže, dobro, eto, da znaš da nekad možemo da, ma uvek s tobom mogu da radim, ali ću prvo da završim ovu stepenicu, da bi mogu da idem dalje. Posle 5 dana ja čitam Darko nestao, ono, ode iz mog života, Darko, nema ga opet. A gde čitaš da je nestao? Čitam po novinama, koje su bile novine, Pobjeda ili šta je već bilo. Pisalo je da je neki opljačka naš sugrađan, da se sumnja na Darka i da je Darko tog dana nestao iz Pljevalja. Ja ga nisam video 6 godina, mislim. Sjećam se, ulazio sam jedan put kad sam se vraćao iz Rusije. Radio sam u to vreme u Moskvi, kad sam završio fakultet, odmah odlazim za Moskvu. Ulazim jedan put u taj Kapri i vidim, neko me viče, gde si Nebo? Ja pogledam, ko je Duško? Duško Darko, brat. Sa njim sede neki momci, ja nikoga ne poznajem. Kasnije vidim da su to sve momci, postali vrhunski momci, inženjeri, ekonomisti, građevinci, fantastični momci, fantastična generacija. I kaže mi, daj mi neki broj na koji Darko može da se javi. Ja mu dam moj broj u Rusiji. Ja se vraćam u Rusiju
Jedan dan ja ostajem posle posla sam kući, zvonim telefon, ja se javim, aljo? Kaže, šta je aljo? Rekao, aljo, kto vam nužen? Pa kaže, ne boj si ti. Pa ja sam, rekao, ko je to? Pa kaže, Darko ovde. Ja sam na kraju pameti da je to taj Darko, moj Darko. Koji je rekao Darko? Pa Šara je, Šara. I onda tu naš kako zatečen. Gde si, šta radiš? Ja mu pričam šta ja radim, a meni priča da ima u Italiji fantastične veze za obuću, za parfeme, za odeću, da vidim da li može to porusiti da se plasira. I ja sam to malo pogledao, nisam mogu da se predam, ja sam takav fanatika, nešto radim, radim do kraja. Pošto svaki dan građevina, ne mogu staviti građevine u parfeme, u odeću. Vidjet ću i pokušao sam nešto, nisam uspio ništa. I ja se sa njim kažem da sam pokušao, da ne mogu da nađem neke dobre kombinacije. I čujemo se tako 15-ak puta za to vreme i opet on nestaje. Šta on tebi govori, šta radi li tamo? Pa kaže mi da se bavi tom trgovinom, parfemima, odećom, garderobom, obućom. Znaš da su to sve italijanske marke, prestižne marke. Tako mi je tada rekao. Da li je to istina, ja to ne znam, on je to meni rekao. Kako je živeo? Živo je fantastično. On je volio noćne izlaske, ja to nisam volio. Ja uvek, ja sam ti kod ona ptica, legne u 11 sati i spavam. U 11 sati ostanem, to je mnogo. On je mene zove, ajde u grad, ma neću u grad, ne idem ću u grad. Pre nje je to prošlo. Ja sam se živio taj svoj slatki život u Rusića. Uveče u grad, ja mislim da smo možda dva puta u životu izišli. Mi smo se obično družili porodično, preko dana. Odem ja sa mojom Anom, kod njega, ili dođu s Natašom kod mene i Nikolinom. I to su ta naša druženja. To su neobavezne priče, neobavezna časkanja. Ništa specijalno. Svakodnevni život, šta radiš, šta radiš. Mi smo se posvađali jedan put. I to smo se posvađali jako, jako ozbiljno. Da sam ja znao da će to tako da ispane, nikad ne bi to uradio. Uglavnom, jedan put je meni Nikolina, Nataša u stvari zvala da pokažem neke zadatke Nikolini iz matematike. I ja kažem, ne mogu pre podne, ne mogu popodne, mogu tek posle pet. Ajde posle pet. Ja dođem posle pet i ona meni, ja njoj pokažem te zadatke, što nije znala. I nešto tu šetam po stanu i vidim neko pisance, tata dođi da vidimo da budemo što pre zajedno, da budemo složna porodica, da ovo, da ono. Šta je rekao ovo Nataša? Ma to Nikolina nešto piše, ovo, ono. Što piše ovakva pisa? Meni, znaš, vidim dječju emociju. Pa piše, nedostaje je tata, on stalno putuje negde. Daj mi rekao ovo pismo. Nemoj da uzimaš pismo, on će da kaže da si ti to, da je to neko foliranje, da sam je to ja nagovorila u tom fazonu. Ma rekao, neće, daj ti meni pismo. Ja uzmem ono pismo. Nakon par dana odem u Pljevlje, on bio je u Pljevljima. I sad ono dečije pismo, Nikolino, kad smo ostali sami, ja ne možeš da ostaneš sam, stalno se neko vrti tu. Ma to je neverovatno. Odošao je svi, ja ostalo, kad ja mu pokazujem ono pismo, neko vidi da vidiš ovo, malo me zabrinjava. Ma kaže, pusti to, bogati dečija posla, ovo ono. Ja ništa, rekao, nisu ovo dečija posla, nego ma žal mi malja nice da taj osjećaj. Mogu misliti kako je moj sin patio dok sam ja bio odsutan. I ja se vratim za Beograd i pita me Nataša, ja kažem Nataša sam, ne pita ona mene, nego ja njoj sam kažem. Pa otprilike reagovao je neozbiljno u smislu da je to dečija posla, da je to sve ono. A ja šta sam ti rekla? Da bi uveče on mene nazvao i rekao, molim te, poslednji put u životu. Nemoj više nikada da se petljaš u moje odnose sa mojom ženom. Ispusti mi slušalicu. Ma nije mi dao da kažem A, B, C, ništa. A ja, znači, iz najboljih namjera, ispado kriv. Ja, meni krivo, neprijatno, hoću da poludim. I prolaze dani, nedelje, meseci. Posle pet meseci ja ga vidim u Pljevljima, pošto sam bio na more. Ja ga gledam, ono, ću da mu priđem. On me gleda, zdravo. Zdravo, rekao, dobro. Mislim, sebi dobro, zdravo. Nek bude tako kako ti hoćeš. Nakon nekih godina dana od početka tog našeg malog nesporazuma, opet sam ja kod Nataše, opet ja pokazujem Nikolini matematiku, zove Darko Natašu i nešto s njom priča i ona mu kaže da smo ja i Ana tu kod njih. Sad ga ja pitam, ja ga kažem, pita ga da hoće da se čuje sa mnom. Ona kaže, evo nebo je tu, hoće da se čuje s tobom i sad on kaže, može da. Ja uzmem slušalicu i kažem, čoveče, ajde sad sam pričao s Natašom, ja sam bukvalno opet toga pričao s njom kako je došlo do tog nesporazuma. Saslušaj ženu da ti kaže kako je bilo, bre, nije tako kako ti misliš. On me sasluša, ja mu kažem, evo ti sad Nataša da to potvrdi, ona njemu to potvrdi, daj mi rekao ponovo, jesi me sad razumeo, jesam, e sad rekao zdravo, sad ti ćao. I ja njemu spustim slušalicu. Gde on odlazio? Stalno je po putovima, Holandija, Tajland, tamo, ja ne znam gde je odlazio. Uglavnom, nikad ga nije držalo mesto, čovjek voli da putuje.
Pariz, Beč, Rim, ne znam, ja mislim... A ti pričao o tim putovanjima? Ja sam mogao njega da pitam, a mene to nije zanimalo. Znaš kako, to je situacija kao tužilac, pazi, tužilac izjavljuje tamo kad mene obtužuje, da ja sam ja mogao, a da nisam pitao Šarića za poreklo novca. Ja sad pitam, na suđenju pitam sudiju i tužioca. Gospodine tužioče, gospodine sudija, imate li vi brata i sestru? Pa da li vi pitate vašeg brata i sestru koliko imaš novca i odakle ti? Pa ko sam ja da pitam Šarić Zarka koliko ima novca i odakle mu? I ja ti pričam onome što ja znam. Znači, ja znam da je radio taj cement, da je držao poker aparate, no kafiće, diskoteku, municipijum, kazino u Kragujevcu, noćni klub. Da li je to njemu obezbeđivalo sredstva da od neki raskošan život jeste? Tako je živio, nije krio svoje bogatstvo. Bio je bogat čovjek, vjerujem mi, nikad to nije krio, ali nije se on razmetao tim bogatstvom, već su se oko njega ljudi razmetali. On je jedan skroman čovjek, ali jednostavno ima to što je njegovo, to je njegovo, jel? Kad ti sljedeći put vidiš Darka Šarića, posle 6 godina? 99. ja se vraćam iz Rusije definitivno i ja čujem da je se i Darko vratio. I ja sad, gdje je Darko, gdje je Darko? Tada tek su se pojavili mobilni telefoni, mislim, nisam ni imao mobilni telefon. Neki mi naši zajednički poznanici kažu, ono ga u Kapriju. Posle tičanice Kapri, ja u Kapri i sad ja prilazim, jednostavno ne mogu da verujem. Posle 6 godina vidiš najboljeg druga. Jeste se onako malo bio uzbiljio u faci, jeste se malo bio i udebljao. Jednostavno smo se tu ispričali, a Nikolina, njihova ćerka, moja draga Nikolina, ona mene pita njih, ko je ovaj čika? I sad njena majka Nataša i Darko njoj objašnjavaju, ja sam imao zaduženje od Darka u srednjoj školi. Treći razred srednje škole i četvrti, da gledam da na odmoru školskom odem iz gimnazije u ekonomsku školu, a on bi se tu negde pozicionirao tako da Nataša može da ga vidi, i sada ga izveštavam koliko ga je puta pogledala i ja sad njemu podnosim izveštaj. 3 puta po 10 sekundi, 5 puta po 2 sekunde. Mislim, smiješno, dečački. Ni on je bio mangu, bre, on je mogao da osvoji ženu koju je teo. Ali jednostavno nešto je prema njoj gajio neka neobična osjećanja i ti sam znaš iz iskustva kad gajiš neka osjećanja u tim godinama, nije to baš tako. A ona je plus imala još nekog dečka u to vreme koliko znam, jer sad trebalo je neutralisati dečka, mislim neutralisati maćiga od nje. Jednostavno oni su se zbližili. I bili su stvarno, mislim da su to vreme bili rođeni jedno za drugo. I sad oni njoj objašnjavaju, da ga nito, da nije bilo ovog čike da gleda, pitanje je da li bi se i ti rodilo. Dođe Darko jedan put kod mene i mi kupili zeca. On se oduševi sa zecom. Igra se sa zecom i on odlazi i sad pita, molim vas da mi poklonite ovog zeca. Ba evo ti, ja jedva čekao da se kutrlišem zeca, evo ti zeca, nosi zeca. I on toga zeca pokloni Nikolini. A to vreme kad smo se mi ponovo sreli pričamo, on mi je pričao da je bio po Italiji, da je radio cement na veliko, da je mnogo toga cementa poslao na Kosovo, šlepere i šlepere. I da je radio baš pristojan novac od tog posla. I onda mi kaže da planira da se doseli u Beograd, pošto zna da sam ja bio u građevini, ja njemu pričam o svojoj firmi, da sam ja radio i tada i dalje. On bi se selio u Beograd i pita me da li znam negde neke dobre stanove, dobra lokacija. Ajde, reko, vidjet ću, nisam još ništa gledao ni za sebe, moram da vidim, vidjet ću. Ja dođem i snimim tu naprijed je gradio onda pored arene i kažemo ima kod napreda, hoćeš da vidiš, ajde dođe da vidiš lokaciju, on dođe i vidi i sjećam se te 2000. prve ili druge da je kvadrat stana kod arene bio 1500 maraka. Sad on mene pita jesu li sigurni, jesu li pouzdani, ma reko pa kad su krenuli moraju završiti. I on odluči da kupi tu stan, prvi stan u Beogradu, kupuje on stan, ja ga vodim tu u napred, on i Duško kupuju stanove. Baš i naprijed je to izgradio na vreme i sve to, znam da je kupio i kuću u Novom Sadu, na Tatarskom brdu, ovu koju su mu oduzeli u adresi Ivana Franka broj 11. I Darko se polako doseljava, Beograd, Novi Sad, živi u toj relaciji, malo vamo, malo tamo, mi se družimo, ja sam u Beogradu sad isto. I ono što bi isto trebao da ti kažem, da znaš, a što javnost ne zna, 2003. godine doneti onaj zakon da svako ko ima imovinu vredniju od 20 miliona dinara da mora da prijavi tu imovinu. Inače će suprotno biti predmet ispitivanja, istrage, oduzimanja itd. E sad, Darko mene pita da li on da prijavi svoju imovinu, pošto on u tom momentu ima samo crnogorsko državljanstvo, ali ima prijavljenu ličnu kartu i boravak u Beogradu. Ja kažem, brazeru, meni ako pitaš, ja bi prijavio. Šta te briga, ti znaš kako si teko, šta te onda briga, prijavi. Ali reko, pitaj nekog advokata, ma neću da pitam advokata, ti to najbolje znaš. On je uvijek meni tako, ti to najbolje znaš.
ko na onaj čas oduzme mi vežbanku i kaže radi prvo meni pa sebi. Ajde, reko, pitaj, pita on, znam da je pitao tada i advokata Šrpca, Radovana Šrpca i rekao mu i on da treba da podnese, ako ima. To mu ništa, to neće biti iz gore, samo možda mu koristi. I sad on mene zove da me konsultuje kako da popuni one obrasce, pošto to ima obrazaca gomila. I spazi sad, 2003. godine Zlatko prijavljuje kuću u Novom Sadu. Ivana Franka, ona koja se slika stalno na televiziji. Prijavljuje stan na Novom Beogradu u ulici Proletarskih solidarnosti ili antifašističkih žrtava, taj koji je kupio od napreda. Prijavljuje stan koji ima njegova ćerka Nikolina. Prijavljuje apartman koji ima njegova žena na Zlatiboru. Prijavljuje stan koji ima njegova majka negde, ne znam, ne mogu sad se setiti. Prijavljuje sve automobile koje ima. Propratni deo te poreske prijave bili su svi ugovori o sticanju tih nepokretnosti i automobila. Znači, za svaki stan, tačno se sjećam, kopija ugovora, overen ugovor, pečat, plaćen porez. Za sve. Prijavljuje klub kazino u Kragujevcu. Kuću u stvari da je kupio, da će napraviti kad taj kasino. Znači, prijavljuje sve po vertikali. Nije se podrazumevalo braće i sestre. Majka, otac, žena, djeca. Sve je prijavio od da do š. Dalje šta se dešava? 2005. godine on mene zove i kaže, zvali su ga neke iz poreske uprave, Novi Beograd, neka Sunčica iz Orikida, Ranic. Pa šta hoće od te... Ja moram sutra da putujem, ajde, molim te, imam još jedan papir tamo, imam neku promjenu imovine. Da, prijavio je tada i deviznu štednju. Imao je deviznu štednju. I on me moli da mu odnesem taj papir u poresku upravu. U čemu se sastojalo promjena, on je tu svoju deviznu štednju i neki novac koji je dobio od prodaje automobila, iskoristio da kupi ovaj stan u bulevaru Rasenija Čarnovića 78. I ja odnosim taj ugovor, overen, kopija, pečat poreske uprave, plaćen porez, odnosim ga i pitam ove žene, gospođe, kako se zovete, one meni kažu Sunčica iz Orikida. Molim vas, možda li primjerak za gospodina Šaljića? Oni meni daju kopiju overenom pečatom poreske uprave, ja napišem tu Sunčica iz Orikida i dam njima moj telefon za kontakt, pošto je Darko stalno na putu. On stalno negde putuje. On obožava da putuje. Ako vam nešto bude bilo potrebno, zovite mene. Znači, svoja imovina koju je tada prijavio, njemu je kasnije oduzeta uz pravno nasilje, kršenje svih konvencija o ljudskim pravima, od one iz Bangladeša do one najsavremenije evropske. Sve su prekršili. Šta on tebi kaže? Šta radi on? On u to vrijeme uživao u plodovima svoga ranijeg rada. Uglavnom, tako voli lagodan život. Držao je taj noćni klub kazino u Kragujevcu, držali su diskoteku municipijom u Pljevljima, držali su neki kafić 4 sobe u Pljevljima. Još da li je nešto radio, nije mi poznato. A oni sa Draganom Dudićem, Fricem, kupuju u Kotoru lokale, diskoteka Maximus. Ja prvo ne znam da je Darko kupio neke lokale po Kotoru i da je ta diskoteka Maximus Darkova. Ja znam iz priče Darkove da je to Frico. Jer sam pitao Darkova, Darko, pričaju mi ljudi da je to tvoje, nije moje, nego Fricov. Pa je Fric dokazivo u jednom momentu kako je on to kupio, valjda pred nekim sudovima dole u Crnoj Gori, kako je ložio pod hipoteku neke svoje druge nekretnine, pa kupio i tako dalje i tako dalje. Ja sam Frica upoznao na rođendanu kod Darkovog. Ne, na prvo, kad se Darko rodio sin. To je, znači, negde drugi mjesec 2009. Tada sam ga upoznao i kasnije jedan put smo bili u avionu slučajno. Ja sam njega prepoznao, mene možda i nije. Ja sam pitao, jesi ti bio na rođendanu kod Darka? Kaže, jesam, ti si, ja sam. A pričao mi je Darko o tebi. Ovo su, kaže, moji drugari. Tu mi pokaže na braću Vorotović. Ali ni ja tada, samo su mi rekli imena, ja nisam ni znao ko su momci. E, posle kad sam došao u pritvor, upoznam i Marka Vorotovića i sjeti se da je to taj mak koji je putao avionom tada sa Fricom. Jesi upoznao Rodljo Bradovovića, Mišu Bananu? Sticajem okolnosti, jedan put smo se sreli u Beogradu na 10 minuta u jednom kafiću da razmenimo neka iskustva, pošto i on nekad radi u Rusiji, a i ja sam razmenimo informacije o nekim događajima u Moskvi, a drugi put smo bili zajedno u Parizu, kad je on sedeo s jednim, mislim da je ambasador Alžira u Parizu, kome je on teo da proda ukrajinsku pšenicu, a ovaj nije teo ukrajinsku, deo je srpsku. Eto, to je, on je bio tu, bio je Darko Cane, sedali smo u jednom kafiću, ispred je bio malo ono kuriozitet, kafić, ne kafić, a stran je kao ekskluziva. Napolju su dva stola u bašti, za jednim sedi Alain Delon. I kako smo prišli, on naš da ima nova verziju od nas. Odmah je prepoznao naš govor i ono je njegovo izbeđenje gleda. Iz restorana izlazi Raymond Dominique, sredstvo francuske reprezentacije. Ja sad kontam ovo vidiš, krem društva. Je se vidio često sa Darkom u to vreme? U to vreme, oktobar,
meseca završava stečenje Future Plus. To je 2010. 2009. A Darko je u to vreme u Pljevljima. Tada se već krenula je ona medijska priča da on stoji iza svega toga i sjećam se da je mena put zvao Antonije Kovačević, koji je tada bio urednik u Alou. On je prvi objavio na naslovnoj strani sliku Darka Šarića. Znači, Antonije je bio jako korektan prema meni u poslu. Objavio je sliku i on kaže, evo, ako hoće Darko da demantuje, daćemo mu čitavu jednu stranu. Ja kažem to Darku telefonom, pozovem ga u Pljevlje i kažem, evo, zvao me. Ma kaže, ne zanima me to uopšte, kakav demantik, ne podaj mi na pamet. Nemam ništa s tim, nemam nikakve veze s tim. Gdje je Darko Šarić bio kad je zarobljena ta droga, te 2,5 tone u Urugvaj? Pa mislim da je to, mi smo tada baš bili u Ženevi na ovim razgovorima sa predstavnicima ovoga Olega Deripaske. Firme Rospečat. To je firma njihova lokalna, ruska, moskovska, najveća za tu vrstu posla. Šta ti je Darko rekao kad je objavljeno da je 2,5 tone da. Droge? Ja sam ga pitao odmah, Darko, molim te, reci mi, samo imaš kakve veze s ovim. Nikakve veze. Nikakve veze. 100% nikakve veze. Kasnije, ja sam negde, kad je Futura već otišla u stečaj, u novembru sam otišao do Pljevalja i ponovo odem do njega i pitan ga šta spravo, ovo je nemoguće, šta ovo svaki dan pišu. Kaže, ne pitaj me ništa, ne mogu više da izdržim ovaj pritisak. Kaže, pre par dana mi je bio jedan prijatelj i preneo poruku koju je poslao, a ja tako da ga nazovem, uticajna medijska ličnost iz naše zemlje, poslao je poruku da Darko pošalje 4 miliona eura i neće imati nikakvih problema. A Darko je poslao je poruku po tom sportskom funkcioneru, ovaj prijatelju, Darko preko prijatelja odgovara da se kaže da ne da 4 dinara, jer nikakve veze nema sa tom drogom. Što i nema, što će se na kraju ispostaviti da nema. Ponuda je bila da će ime Darka Šarića nestati iz akcije Balkanski ratnik ako pošalje 4 miliona. Ponuda je bila pošalje 4 miliona eura i nemaš problema nikakvih. Ko je mogao da pošalje u to vreme takvu ponudu, ja stvarno ne znam. Kad posljednji put vidiš Darka Šarića? Posljednji put Darka Šarića viđam početak decembra 2009. godine. Ja sam bio tada u Pljevljima, obišao majku, majka malo starija žena i još jedan put da se uverim da li to ima neke veze sa Darkom, da li nema. I u tih dana meni otiče koleno naglo i ja se negde tu 10. decembra vraćam za Beograd, operišem koleno, lečim se. 22. ili 21. januara 2010. Kad je raspisana poternica za Darkom, taj dan su ubijeni stanovi. Prvo tamo gde su nam kancelarije, a onda i stan od njegove supruge, prve Nataše, koja je moja komšinica. Taj dan je bilo katastrofno, jezive slike sam doživio. Neverovatno. I znači, taj dan, drugi dan i ova dana, ja idem u Crnu Goru u Pljevlja, kod nekih mojih prijatelja na Slavu i prelazim granicu na zvaničnom graničnom prelazu Jabuka, Ranče, sa svojom putnom legitimacijom. Odlazim odmah, čim dođem u Pljevlja, idem da nađem Darka, Darka nema. Darko je prethodno večer bio na Slavi, kod toga i oca Lončara i drugi dan mu se gubi svaki trag. Pokušavam da saznam nešto, ne možeš da saznaš ništa. Gledam njegovog brata Duška, družimo se, pijemo čaj, kafu. Ne pitaj me ništa, kaže, ne znam šta je ovo, šta se ovo dešava. Vidjet ćemo kako će se sve završiti. A jesi u gradu viđao ga sa poznatim ličnostima, pevačima? Samo na tim nekim feštama, rođendanima. On je u praktiku uvek da obeleži Nikolinin rođendan. I na tim rođendanima uvek je svirao Amadeus band, omiljeni band Nikoline, njegove ćerke. Oni to ne kriju, ljudi su to izjavili. Da li je bilo još nekih pevača? Bilo je, recimo, svirao je i pevao je i taj Nikola Rokvić, koji je jedan fantastičan momak. I mnogo poštujem tog čoveka. Znači, dosledan prijatelj ostao, nije se stidio od toga. Pred nema razloga da se stidi Goga Sekulić, Jay, Jenan. Svi su oni pevali i družili se sa njim. Ali ja nisam bio, ja sam par puta samo bio prisutan. Ne, meni to ne zanima. Šta je on tebi pričao o svom životu? Ovo kad je počeo da putuje po svetu. Mogu da ti pričam o periodu kada on ovde u Srbiji uplovljava u ozbiljne poslovne odnose sa raznim kompanijama i kada stiče ozbiljan kapital i za evropske uslove. To se sve dešava jako slučajno, a tu je ključna ličnost je Najike Bokan, ćerka pokojnog Vanje Bokana. Pre toga, samo da ti kažem da sam ja 2005. godine otvorio firmu Municipium, ja kao jedini vlasnik. To je tvoja firma, moja firma, moja firma.
koja mi je protivzakonito oduzeta. Moj osnivački kapital je bio 40.000 eura koji sam ja zaradio na razne načine. I negde tu kraj 2005. ja sam pre toga još znao neke ljude, poput tog Peđe Milosavljevića koji je sa mnom na Podržaničkoj klupi. Znao sam Slobodana Nesimića, koji će mi kasnije postati partneri u firmi. Krajem 2005. godine mene zove ovaj Darko da dođem da se vidimo. Ja dolazim i kod njega je ovaj Slobodan Nesimić i kod njega je mala Naike Bokan. Ja ih upoznajem, oni mi kažu, ovo je ćerka Naike Bokan, Vanje Bokana. Dobro, reko, šta ja sad mogu? U kom kontekstu ste mene zvali? Kaže, ona je suvlasnica firme Štampa Komerc, Štampa Sistem, Štampa Pres. Znači svih kiosaka u Beogradu? Ne svih u Beogradu, pošto je bio tada, paralelno tome, bio je i Futura Plus. Ali bolje su imali lokacije Štampa od Future u Beogradu. Futura Štampa imala 600 kiosaka tada, a Futura imala 1.500 kiosaka. A su bolje bile lokacije Beogradske Štampe. Između ostalog, pored toga, ona posjeduje i deo u brodogradilištu Novi Sad. U stvari, njen otac je posjedovao. Potraživanje Prahovo, Luka Prahovo, potraživanje Rudnik Bor. Ja vidim da je to neka složena tematika, mnogo složena za mene. Nekretnine po Grčkoj. Dobro, rekao, šta sad, šta očekujete od mene? Pa mi očekujemo tebe da ako imaš nekog advokata da nas upoznaš. Dan pre toga, Nike kad je došla, nije dolazila u Srbiju, ja mislim, 2-3 godine, pošto su joj stalno joj neko punio glavu da će čim dođe u Srbiju biti ubijena. Pošto je za njenog oca ostalo ogromno bogatstvo. I u tom prvom svom dolasku, prvi izlazak u grad, mislim da je to bilo u restoranu Madera, bila je sa njom drugarica njena, a buduća supruga Duškova, Ceca, njima prilazi jedan muškarac i počinje da je terapija štoljem u Maderi. Znači, može biti neko ti prijeti ubistvom i ti dođeš prvi dan, prvi put neko terapija štoljem. Čoveče, šta je ovo? Ceca se brzo snađe, pozove Duška, Duško dođe, šta je bilo, razvade ih nekako, da ne bude kakvih scena, neprijatnosti i tako dalje. Da bi drugi dan taj lik koji ih je napao, to je dečko njene predstavnice koja je bila u Štampi, zastupala njene interese. Drugi dan oni se nađu, Darko se tu uključi, ovi se izvinu, priznaju grešku, neće to više ponoviti i to se ispegla taj nesporazum. I sad mala Naike hoće da povra, nije mislimo, na njoj je bilo oduzeto na silu to njeno vlasništvo. Jer već je firma bila upala u takve probleme da je advokat da bi zaštitio koliko tolike njihove interese morao da prebacuje vlasnika tamo vamo. I uglavnom došlo je do nesporazuma između nje i poslednje gospođe sa kojim je bio Vanja Bokan, pošto oni nisu bili venčani, Sanja Bošković, koja je imala dvoje dece maloletne i sad su one, znači te dvoje maloletne dece i Naike, su vlasnici svega što imaju. Jel? Ova je 33,3%, ove su 66, nešto. I ja vidim da tu mora neki dobar advokat koji poznaje privredno pravo, koji razume materiju, koji treba da kaže šta, kako. Ja kažem, ja mogu preporučiti čoveka, za mene je završio neke poslove, ja im preporučim advokata koga dozvu, oni ga angažuju. A ko je bio to? Gospodin Andrija Krlović iz Pančeva. I on to njima prikaže približno kako bi to trebalo da se normalno, bez ikakve tenzije, nikad mi nismo volili te tenzije, uvek smo bili za dogovor. Nikad sila, nemogućem slučaju sila. Nije niko nju na silu istisnuo, već su morale da sanjaju njeni predstavnici da objasne zašto je ona morala da to uradi i ona je rekla, nikakav problem nema, neka se Naike upiše u sve APR-ove od ovih do onih gdje god treba da bi bila suvlasnik svojih proporcionalnih procenata. Nasljedstvo Vanje Bokana pripalo je njegovoj deci. Njegovoj deci. Naike koja je bila ćerka Dolores i deci sa Sanjom Boškom. Jeste. Ta netrpeljivost bila više između Dolores i Sanje. Naike je devojka jako dobra i Dolores je dobra žena i Sanja je dobra žena. Samo je tu falilo malo pozitivnijeg razmišljanja. Međutim, nisu mogli nikako da se slože i stvorio se taj animozitet i onda su mu one komunicirale preko advokata. I sad, Naike kaže Darku, Darko, pomozi mi da povratim sve ovo što imam na papiru, a sa čime faktički ne mogu da raspolažem, ja ću ti dati pola svojih udjela u svim kompanijama koje uspijem da povratim. I prva od tih kompanija gdje ona uspjela da pozicionira se kao suvlasnik i da se upiše i da stvarno nema neko vlasništvo, to je ta Štampa Sistem. Gdje mene onda pita Darko da li bi ja mogao da malo tu pogledam ako imam vremena, a tada sam već izišao iz te građevine i sad sam bio laganijim poslovima, bez mnogo frke, bez mnogo žurbe, bez mnogo rokova. Ja kažem, mogao bi, zašto da ne?
uslovi, kakve još, pa neko, uslovi su najmanji problem. A imao sam super uslove i tu. I sad ja dođem prvi dan u štampu i zamisli ti sad dolaziš kao predstavnik jednog od vlasnika. Mene dočeka neki direktor, Igor Dimitrijev, koji mi kaže da on nije obavešten da ću ja doći, kako se sad ja ne slaže da ja dođem, kako ne zna da ću ja da sedim, koji su moji zadaci i ovo, ono. Ja mu kažem, druže, ako je to tako, ja te razumem, prenesi sa njim da sam ja došao, danas ću se povući kulturno, ali da znaš da sam ja došao kao predstavnik kapitala, koji deo tvoje plate isplaćuju tebi zato što ti radi za njihovu firmu. Nisam ja došao da mene poslao neko s ulice. Razmisli, dobro, sutra mi nađi neko mjesto da sedim. Ja su tada opet dođem, opet on, pa čuo sam se sa Sanjom, rekla mi je Sanja, ali ja ne znam gde ste vi da sedite, šta ste da radite. A stvarno, tada u Kosovskoj čovjek na čoveka, nema mjesta. Ja pričam u toj sali za sastanke, zove čim uđeš desno, ja kažem, slušaj, ako nema mjesta, ja ću da sedim ovde. Prenesi menadžmentu da svaki papir koji tražim, da mora da mi se obezbedi, a moje koje ću da tražim. Svaki sastanak koji želim da prisustujem, ja ću da prisustujem. Neš mi ti odrađivati kada ću da prisustujem. I posljednja stvar, da znaš, ja ću raditi moje radno vreme, nije fiksno, nije moje radno vreme kako ga ja kreiram, i nemoj ti da misliš kako će da me plaćaš. Ti me ne, plaće me firma, kako vidjet ćemo. I uglavnom ta atmosfera, tako malo čudna, sedem ja tu u salu i sad zovem svaki dan, daj mi ovo, daj mi ono, daj mi ovo, daj mi ono, da bi uišao što pre u priču. Jer ne možeš, opet je to ogroman sistem. 620 kiosaka, 2400 radnika. Samo da im kažeš dobar dan, eto ti mlaka. Uđem ja polako, vidim gde, kako stoje, koje je pozicije, šta je, kakva je situacija, šta može da se očekuje i nekako u to vreme mali Igor, taj Dimitrijev, odluči da ponese ostavku. Ne može on to tako, ne odgovara mu taj rad, ok, podnosi on ostavku i sad mi pokušavamo da postavimo za direktora mene. Međutim, Senja zato neće da čuje, nipošto, i direktor postaje Nenad Strugar, sin generala Strugara što je bio u Hagu, a ja postajem njegov zamjenik. Potpisujem ugovor o delu, plata fantastična, sve super. I mi radimo, super surađujemo. Ja i Strugi smo super surađivali. Imam samo reči hvale za njega. Radimo tako nekih možda 2 godine. I sad guramo, utežemo, zavrćemo slavine, kako se kaže. Imamo stalno te konkurse za lokacije i ti konkursi su otpišeni tako da se nešto napravi što ne bi trebalo da se pravi u društvu. Uglavnom, trudimo se da sačuvamo svoje pozicije i da firmu svedemo na minimum troškova, ne bi li bila profitabilna, međutim, u našem društvu ne možeš to sa takvim maržama, ne možeš da budeš profitabilan, jer su fiksni troškovi ogromni. Bruto plate radnika, fiksni troškovi zakupa, tako da, firma je došla na neku ivicu, ali ne može dalje. Znači, opet je nula, ma ispod nule je, ali ne mnogo. I sad dolazi Milenko Ristivojević, koji je bio predstavnik Sanje Bošković, pokojni advokat, i on postaje predsjednik skupštine društva, i on sad kaže Sanji i Nike, nemojte da se petljate, pustite mene i Darka, mi ćemo, ako ste saglasne, da prodamo štampu nekom ko će da vam plati jako dobru cifru. Mi ono gledamo, ajde, šta ćemo da ih pustimo? Njihovo, jel tako? I uglavnom, Milenko, a u sve to se uključuje i Slobodan Resimić. Mi smo za njega prvi put čuli kao svedoka za ubistvo generala Boška Buhe pored hotela Jugoslavije. Ko je zapravo čovjek? Ono što ja znam o Slobodanu Resimiću i njegovog kazivanja, da je on doživio jednu ličnu dramu koja bi poremetila i mnogo čvršće ljudi od njega. Šta mu se desilo tih dana, šta mu je bilo sa detetom, zbog čega su to uradili, ko je to uradio, neću da izlažem sebe rizicima potencijalnim, ali uglavnom prošao je jednu veliku, veliku dramu i bio je prinuđen da radi to što je radio. I on je izjavio da je on na nekom, da li je poslao dopis sudu, ne znam, da je to uradio jer je bio primoran na to. Inače, uglavnom, on kasnije postaje moj partner u firmi. Slobodan Resimić je ključni svedok koji je optužio takozvanu Makinu grupu za ubistvo generala Boška Buhe. Ključni svedok tužilaštva, koje mu je obećalo razne privilegije i ništa mu od toga nije dalo, a on čovjek rizikovao i govorio nešto što nije ni znao, jer je bio primoran na to. Je on bio zaštićeni svedok u tom slučaju? Pa nešto tako. Da li ti je Slobodan Resimić pričao da je on zapravo pisao ona famozna pisma Vilje Buhe o poznanstvu? Jeste.
Đinđića. Ali pod pritiskom. Pod pritiskom nevjerovatnim, koji niti ne bi držao ni ja, ni niko. Znači, pisao je da bi spasio nečiji život. Znači, sve on to prošao i tamo se bio sredio, zaboravio naš njaš koji je to podsunuti. Preselio se za Sloveniju, tamo radi ogromne ozbiljne poslove, otkup raznih potraživanja od afričkih zemalja, neke bondove, nešto. Meni ta priča nije potpuno jasna, ali je to sve legalan posao. Sa Minor bankom i tako dalje, i tako dalje. Uglavnom, ja u jednom momentu postajem partner sa Slobodanom i sa tim Peđom Milosavljevićem i sa njihovom firmom Finansijski anđeli, koja je registrovana u Americi, u Delaveru, a koja se vodi na njihove supruge, Dijanu Cvetković i Snežanu Markulin. Zašto su oni registrovali firmu na supruge? Upravo zbog problema koje imamo Sloboda. Znaš, i sa me neko koja pita, je li to municipiju Darko? Jeste, šta, ko, onaj ko zna, jer to nije skriveno vlasništvo. Ti u APR uđeš i vidiš ko su vlasnici. Slobodan se aktivno uključuje u prodaju štampe i on uspostavlja komunikaciju sa nekim investicionalnim fondom EPIC. Interesuje se direktna trgovina, interesuje se Štirija, austrijska, interesuje se nemački vac, interesuje se Cane solo, interesuje se zajedno sa vacom. Tu se pravi jedna utakmica. Ko prije djevojci, njegova djevojka. Boban je već malta ne bio dogovorio, Slobodan, ja ga zovem Boban. Dogovorio se EPIC-om, cifru ozbiljnu, svi da budu prezadovoljni. Njemu dođe Milenko i kaže, ti moraš da se povučaš iz ovog posla, to ću ja da završim sa vacom. A njemu Boban kaže, što bi se ja povlačio iz posla, kad sam ja dogovorio sve da zaradi milione. Kaže, ne možeš ti to raditi, to ću ja da završam. Ovaj kaže, može, ali ti mi onda dođeš toliko. Koliko ti dođem toliko? Ovaj kaže, okej, platit ću ti. Samo odustani. I ovaj, kako je platio posla ovaj Milenko Slobodanu? Platio je. I mi smo, kad kaže mi krećemo, ja u ime Darka i Nike, a kasnije u vreme, na neki način u ime Sanje, putem Milenka krećemo ozbiljne pregovore sa Vacom. S kim vodite vi razgovor? Prvo je Darko postigao neki krovni dogovor sa nekim iz Vaca. U to vreme direktor Vaca je bio Bodo Homah. Mi kažemo, moramo da prejemo ugovore, mora predugovor, mora Nemci su ozbiljna kompanija. U stvari, Štampu je htio da kupi Stanku i Vac preko Future Plus. Međutim, antimonopolska komisija to nije dozvoljavala. Navodno neka koncentracija, ono, i antimonopolska komisija to ne dozvoljava. Ok, ne može tako, kako može? Može Vac da istupi iz Future Plus, pa onda kupi, ili Stanko da istupi sam iz Future Plus, sa nekim svojim današnjim partnerima, i onda kupi Štampu. I oni na kraju nalaze rešenje da Vac istupi iz Future i da on bude kupac Štampe. Mi dobijamo pozivno pismo, ja, kao predstavnik te firme Bonake, koja se zvala od Nike i Darka, Andrija, kome Milenko daje punomoće, sajnilo da može da zastupa dalje, i Peđa, moj kolega i partner iz firme, kao prevodilac i finansijski stručnjak, dobijamo pozivno pismo od Boda Hombaha da idemo u Nemačku. Odemo u ambasadu, vadimo vize. Umeđu vremenu, Darko se dogovorio sve sa Sanjom i sve se dogovorio sa Nike kako će biti raspodela kad se proda firma. One mu veruju, potpisali su punomoća, sve, znači svi su zaštitili svoja prava. Mi odlazimo 15. decembra 2007. prvi put u Nemačku, Düsseldorf, hotel Sheraton, tu odsedamo, sastanci su na aerodromi, prolazimo prvu tu neku verziju predugovora, stranicu po stranicu, oni su došli u svom jakom sastavu, dr. Kroll, dr. Dohl, neka advokatska kancelarija, Schoner, ozbiljna priča, i vidimo da su jako ozbiljni. Prođemo sve te stranice, stoji nešto stranica, međutim, ništa nismo potpisali. Kako nismo potpisali? Nismo potpisali. Kažu, oni nemaju punomoće. Advokat Andrija kaže, ja imam punomoće da potpišem odmah ugovor sad u ime mojih ljudi koje ja zastupam. Kaže, možda vi imate, ali mi nemamo. Pa šta ćemo sad? Kao sačekaj ćemo par dana, pa ćemo se ponovo vidjeti. Oni se vraćaju u Esen, pošto je njima centrala u Esenu. Mi otišli u hotel i sad mene Darko zove šta je bilo, kako je bilo. Ja kažem, brate, oni ga odložili za nekoliko nedelja, da ništa nismo potpisali. Kako niste potpisali? Pa nismo, otkud znam. I on kaže, aj, možete li, žurite li vi negde za Srbiju? Ne žurimo nigde. Možete li da dođete kod mene u Amsterdam? Možemo. Mi uzmemo taksi Amsterdam, Düsseldorf, 2 sata, otprilike. Dođemo i pričamo mu sad kako su otprilike predugovor nama odgovara. Sve to što oni planiraju da prođe kroz taj predugovor, međutim, nema potpisa. Pa kako nisu potpisali? Pa nisu potpisali. Mi završimo tu večer i tamo smo legli da spavamo. Ja mislim da je bilo oko 11 sati. I zove on nas, zove mene,
Kaže, ajde, obucite se i odmah sada se ide za jesen. Čeka 11 sati i noć, idite vi, samo čekat će vas oni. I mi 11 sati i noć krećemo iz Amsterdama u jesen, magla neka, sećam se, dođemo tamo u centralu i oni kažu, mi možemo, dobili smo ovlašćenje, možemo da potpišemo predugovor koji nije obavezujući. Potpišemo predugovor, vratimo se i sad, vratimo se, noć prenoćimo u tom nekom hotelu pored autoputa zbog magle, vratimo se sutradan u Amsterdam i kažemo, evo imamo predugovor, samo sad treba pritisnuti da se završava ugovor, krajnja vežija i tako dalje. Vratimo se mi, 15. januara, ja mislim da je bio 2008. opet poziv od Nemaca, opet da dođemo u Düsseldorf, opet ista priča, opet iste kancelarije, sve isto, opet sve je ovo na novo, iz početka. Ja gledam, pa čekaj, ovo smo sve prošli put valjda utrnačili. Sad oni traže razne priloge, razne, ali mi u tom, u svemu tome shvatimo da su oni ipak u pravu, treba to dovoljno do kraja precizirati, a ne onako paušalno. Oni traže svaki kiosk da se identifikuje adresa, ko je, dokad je zakup, sve, logično. Mi kažemo, ok, mi ćemo to sve da spremimo. Vraćamo se ponovo ovamo u Srbiju. I u to vrijeme Milenko Ristivojević donosi odluku da se angažuje kao direktor Aleksandar Zremski. I on dolazi sa svojim timom, tvoje bivše kolege, dolaze Milić, Dejan Manojlović, Ana Stefanović, Igor Neki i uglavnom, oni, mogu ti reći iskreno, s ove točke gledišta jako, jako dobro to rade i uvezuju stvari jako dobro i firma postaje sve bolja i bolja. Napokon je tu na granici da postane profitabilno. Mi odlazimo ponovo negde u mesecu, ja mislim da je bio mesec mart u Beč. Mi očekujemo da je to finalno potpisivanje. Sad su se predužili, pošto je VAC tako strukturiran da on ima i svoju kompaniju u Beču, OST Holding, pa dolaze neke novi likovi, Pijuk, Rudež, Mikaš. Ponovo ne gledamo one slajdove kao na sudu. Ponovo ova izmena, ova korekcija. Vidim ja, to se oteglo, bro, ovo neće nikad ovako. Ja im kažem, ja ne znam, mi smo došli da potpišemo ugovor, jeste li spremni za to? Oni traže pauzu. Ja nazovem Darka i kažem, Darko, ovo mi ne čini na sve osim na neku ozbiljan, možda su oni preozbiljni, ja možda nisam učio na takav sistem rada. Ali ovo, brate, oteže se, ništa kaže, reci njima ovako, ukoliko ne potpišemo danas ugovor, mi ćemo štampu prodati drugome kupcu. I ja se sad vratim na taj sastanak, gospodo, prenosim vam poruke od vlasnika, a koliko ubrzo ne potpišem ugovor, računajte da nema, da se ne poštuju dogovori, da otkazujemo sve dosadašnje predugovore, da ćemo prodati firmu drugome, imali ste dovoljno vremena, ako je u pitanju problem novac, plaćanja, reste da znamo da je problem novac, da trčkamo. Ništa, oni se onako gledaju, javit ćemo se uskoro. Opet se vratimo u Beograd, opet poziv. Ja mislim da je bio negde sredina aprila 2008. Opet ovaj put nas zovu jesen. Ja kažem, čoveče, što bi mi njima išli stalno na noge? Oni su kupac, neka oni dođu kod nas. Što mi sad ima na noge stalno? Meni Malenko kaže, čekaj, polako, kad ideš u jesen, to je znak da je posao gotov. Tamo im je centrala, tamo kad odeš, tamo se sve potpisuje. Mi odajemo u jesen, izbilja tako je bi. Andrija potpisa ugovore, šta je, koliko se odmah plaća, koliko na onaj escrow account, prelazni račun do utvrđivanja konačnih obaveza i zaliha i mi se vratili i oni su uglavnom jako brzo platili tu cenu koja je dogovorena do closinga. Closing je recimo neki 1. septembar. Određena suma stoji na escrow računu do okončanja. Ako nešto se desi u međuvremenu, da ima odakle da se pokrije. I uglavnom, kako se sve završilo, znam da je ugovorena cena bila 30 miliona eura, znam da je na sto tog escrow accounta skinut 1 milion eura za neke obaveze koje se pojavile u međuvremenu, a koje nismo znali tada ni mi ni oni. I uglavnom, štampa je prodata za 29 miliona eura, a koliko je ko u toj priči dobio od tog kolača, to znaju samo vlasnici. Ja da pitam Marka koliko je tvoje, Nike da pitam koliko je tvoje, Sanju da pitam koliko je, ne pa da mi napavite. Meni je bitno da smo mi to lepo završili. Šta ti je pričao, koga pozna od političara? Vidjet ćemo koga je poznao. Ja znam koga sam ja poznao od političara. Koga si? Pa ja sam poznao isto nekoliko ministara s kojima sam vodio razgovore u okviru njihovih delokruga delatnosti. Neki su davali ponude za moje objekte. Ja najmjerno kažem moje, kad oni kažu Darkove, nisu Darkove, nego su bili moji. Više nisu moji nego Blažovi, više nisu Blažovi nego država. Privremeno oduzelo. Ovaj Slobodan Milosavljević, je li tako? Ministar bivše trgovine, izađe u Blicu intervju da je on pozvao predstavnike svih trgovinskih lanaca i da su se svi odazvali osim Future Plus. Nas niko nije pozvao. Meni je krivo čuo, ja bih prvi otišao.
Jer ja poštujem državu u kojoj živim, gdje sam poreski obveznik i poštujem institucije sistema. Ja poludio, nazivam, znao sam neku njegovu iz kabineta preko moje drugarice iz Future, zakaži, ona zakaže neki termin i odemo. I ja ponesem onaj članak i kažem, gospodine ministre, počitajte ovaj članak, a tu piše Miloš Saljević, izjavio, svi su se odzvali osim Future plus. Vi ste nama naneli veliku štetu ovim vašom izjavom, on kaže, ja to nisam izjavio. Pa kako nisi se demantovao? Pa kaže, više ne demante. Pa čekaj, ti si nam nanio veliku štetu, čoveče. Znaš šta si nam učinio? Ja odmah ne mogu da mu presiram, pređemo na ti. Ja na listu nam ogromnu štetu. On me gleda onako malo čudno. Tada su se pojavili neki krediti za posticaj tim velikim trgovinskim lancima. Ja kažem, možemo li mi da apliciramo? Kaže, možete samo da vidimo šta će vam biti obezbeđenje. Pa rekao, daćemo nešto, smislit ćemo nešto. Rekao, možemo da znamo kome ste dali te kredite? On kaže, a to ne možemo da damo. Pazi, predstavnik ministarstva države kaže da ne može da mi da podatke o kreditima koje je dao drugim trgovinskim lancima. Pa čekaj, ti je dao svoje pare? Neverovatna je ta psihologija. Znači, ja na suđenju izjavljujem kod moga sudije i kod moga tužioca da sam ja imao razgovore i razmjenjivao poruke sa političarima, raznim. To izjavljujem u februaru mjesecu 2011. godine. Znači, mene niko do sada nije pitao ko su ti političari i kakve si ti te poruke razmjenjivao. A što ti ovo sve pričam? Upravo iz razloga što je deo tih poruka sakriven od javnosti, što će reći da su dokazi selektivno prezentovani, što je ozbiljno krivično delo, da su dokazi tranžirani, da je ono što odgovara tada vladajućoj garnituri, to ćemo da iznesemo, ono što nam ne odgovara, to ćemo da sklonimo. Znaš, to je nešto jako... A kakve poruke ti mi je? Poruke, ja se žalim jednom ministru iz DS-a, kako ne mogu da istrpim više ocjenjivanje njegovih kolega stranačkih koji su gradonačelnici opština po Beogradu, da mi ocjenjuju, doći da reketiraju i jedva čekam da se usvoji ovaj zakon o zaštiti uzbunjivača, pa da odem da ispričam neke stvari. I o Subotici, i o Novom Sadu, i o Beogradu. Kako su oni to mislili da to tako može? I šta tebi odgovaraju kad im to šalju? Ne odgovaraju ništa. Znaš, ne odgovaraju ništa. Ali ja poruku pošaljem na više adresa istovremeno. Ja znam da me presluškuju, ja kažem, zašto presluškujete mene? Presluškujete mene ovdje koji sam se razbolio u Futuri plus od problema, mene presluškujete, ove koje kakve, nije, oni će da dalje haraju i žare i pale. Kako si ti došao u Futuru plus? U Futuru plus sam došao na preporuku Darka Šarića. Darko je, rekao sam ti, bio moj poslodavac na neki način dok sam bio u štampi i znao je da poznajem tu materiju koliko toliko. I on mene preporučuje Canetu. Vac je izišao, Cane ostaje sam. On nije sam, nego on ostaje, on, Emi Group iz Danske, neki njegovi prijatelji, advokati i još, mislim da je firma D-Trade. I on kao Stanko Subotić misli. Mislim, ne mogu 100% otvrdim. Darko me preporučuje njemu. Mi odlazimo u Ženevu, negde marta mjeseca 2009. Mislim da je 17. i 18. mart. Ja i bivša direktorica Olivera Ilinčić, kolega Svetko Vuković i kolega Branko Ćurčić. Olivera je prethodno bila savjetnica za ekonomiju predsjednika zajedničke države Svete Marović. Jeste. I radila u Narodnoj banci, kod Mlađana Dinkića i ucenjivala Mlađana Dinkića i tako dalje. Ja odlazimo i sad meni Stanko kaže, Olivera, sada smo se sastali u hotelu President Wilson i on kaže da mora da obavi jedan razgovor sa Oliverom, pa će kasnije s nama da razgovara. I on se tamo odvaja u neku posebnu prostoriju, znači nije se krio, nije bio neki, svi ga znaju, svi ga oslovljaju sa Mesije Subotić, i u Ženevi, i u Parizu, i tako dalje. On dolazi i kaže, posle tog razgovora sa Oliverom, kaže nam, Olivera je odlučila da se povuče iz nekih svojih razloga, ne može više da se bori, ja je razumem, ona će svojim putem, a ti ne bojiš da dobio si mač u ruke, seci. Čekaj, polako, dobio si mač u ruke, seci. Šta da seče? Kažem, ti ćeš biti direktor. Čekaj, polako, čoveč. Moram da razmisli. Ja sam u to vreme bio na aukcijama za ove hotele Putnik i Vojvodina zajedno sa firmom Maestral Tours, napravili smo konzorcijum, Palić i on, kupili hotel Putnik, hotel Vojvodina. Moja su obaveza. Ja kažem, čekaj, imam neke obaveze, moram da razmislim, da vidim da li ja to mogu da ispunim. Aj, kaže, razmisli, pa se sutra vidimo, do sutra se vidimo negde ovo vreme. Znači, otprilike 24 sata. Ja razmišljam, ajde vidim šta će neko, da vidim šta će da mi ponudi, kakve uslove, šta? Odemo drugi dan kod njega gore u vilu i on meni kaže, ja kažem, šefe, kakvi su uslovi? Kaže, evo, ja predlažem ti da ti plata početna bude 5.000 eura, da
dobiješ tog službeni Audi A8, ja već imam Audi A8. I predlažem ti na kraju, ako se firma proda, a ja već radim na tome, da ćeš dobiti 3% od prodajne cene. Razmišljam o sebi, štampa prodata 30 miliona, duplo manja od fakture. Nek se ja rekao prodata 30 miliona, eto meni, milka u džepu. Ja rekao, ajde da vidim još malo, da razmislim još jedno pola sata i ja mu kažem, pa kad bi ja to stupio na dužnost, kaže, odmah sutra po povratku u Beograd. Dobro, rekao, moram samo nekome da prenesem ove moje odgovornosti koje sam imao sa partnerima, valjda se neće ljutiti. Tako i budne, dogovorimo se, pružimo ruku jedan drugom, ja sutradan dolazim na posao. Ti si tad bio direktor hotela i na Paliću i u Novom Sadu. Ja sam bio predsjednik upravnog odbora AD Palić Subotica i bio sam direktor, ne nisam bio direktor, bio sam predsjednik skupštine akcionara Putnika i Vojvodine u Novom Sadu. I ja sam neko koji je pribavio dokumentaciju za agenciju za privatizaciju. Bio sam u direktnoj komunikaciji s njima jer da Blažo iz Budve ne dolazi, ja sam to odrađivo. I Stanko se složio da ja to, ako oni nemaju ništa protiv, i oni su se složili da nemaju ništa protiv, i ja sam rekao, sad će neko drugi im da se bavi, ja moram na druge za moje poslovne obaveze. A ono što je upečatljivo, da su te aukcije za hotele, Putnik i Vojvodina odlagane 4 puta. I sad na suđenju mene sudija pita, zašto je agencija za privatizaciju odlagala aukciju? Ja mu odgovaram, gospodine sudija, Agencija za privatizaciju nije vlasništvo Darka Šarića i Nebojše Jestrovića. I ja bih lično volio da znam zašto je agencija odlagala aukciju. Svi ti hoteli sad obzeti kao Šarića? Pa nisu. Sad ću da ti kažem, ovih hoteli u Subotici, firma je u stečaju. Znači ima stečajnog upravnika. A hoteli u Novom Sadu su oduzeti, nisu oduzeti od Šarića, nisu ni bili njegovi. Oduzeti su od Blaža Dedića, to jest od konzorcijuma AD Palić, Maestra Turs. U jednoj fazi Maestra Turs je kupio 100% akcije Palića i to društvo je transformisano iz AD-a u DOO sa jednim jedinim vlasnikom Maestra Turs. Čovjek koji se bavi ugostiteljstvom dugi niz godina, koji se bavi građevinom, ribolovom, rent-a-car agencijom, koji ima vlasnik hotela Mediteran, pored Splenida u Budu. Tako je. Kako vi odlučujete da prodajete Futuru Plus Olegu Deripaski u Ženevi? Futura Plus, ja sam došao prekasno u Futuru Plus. Već su problemi bili tako nagomilani da malta ne spasa nije bilo. Pitanje je bilo samo kako odložiti taj neki krajnji pad. I sećam se e-maila iz tog vremena od gospodina Jean-François, koji je bio konsultant Calnetov iz Pariza, koji kaže, mi smo tek u februaru saznali kakva je u stvari situacija u Futuri, pošto Calnet nije mogao da dolazi. Njemu su slati fabrikovani izvještaji, frezirani izvještaji, nije mu govoreno o dobini problema, znaš, to je sve ono, bit će dobro, na kraju je došao vrag po svoje. Mi smo uspeli da doživimo Futuru nekih 6,5 mjeseci u životu. Stane je bio tad na poternici. Jeste. I pojavilo se interesovanje pojedinih firmi za Futuru Plus. Pojavio se prvi, kao zainteresovan, firma Nelt, od Sočanca i Šaponjića, i oni dođu jedan put kod mene i kažu, dogovorili su se gazde sve, dođe njihov predstavnik. Ja kažem, šta su se dogovorili? Pa ovo, firma, dokumente, da pogledamo. Čekaj, kako da pogledate dokument od firme? Dajte pismo o namjerama. Pa to mora odmah, neko, ajde, ne mora odmah, donesete mi to u roku od par dana. Donećemo sigurno, ajde, okej. Ja im pustim, gledaju sve i uzduži popreko šta Futura, kakih potencijali, strategije, razvoja, tako dalje. On mi donese pismo o namjerama, mislim da je bio direktor Ligalić. Donese mi pismo o namjerama, oni su to gledali i nakon nekih 15 dana oni meni kažu da odustaju, neće da kupe Futuru, a mi se nismo zaštitili do kraja dovoljno pravno valjano. Oni prekopiraju našu strategiju o razvoju i otvore svoj lanac Corner Shop, povuku kadrove iz Future koji su bile njima naklonjeni, neka su imaju pravo na to. Šta ćemo sad? Zove me Jean-François jedan dan, kaže, hitno, a dođete u Oslo. Što u Oslo? Najveći lanac u Norveškoj i Danskoj, koji je prisutan i u Bugarskoj, Reitan Group, vlasnik franšize 7-Eleven za to područje Skandinavije, zainteresovani su za Futuru Plus. Joj, kako sam bio srećan. Evo je rekao, samo da se ovo završi, pa da se mičemo odavde. Odemo mi u Oslo, i dođe taj Jean-François i kaže, sve mora da ide preko lokalne konsultantske kuće, što je logično. Ok, mi s njima sastanak, čita znam prezentaciju, pripremamo koja je Futura, šta je Futura. Futura je bila najveći maloprodajni lanac u jugoistočnoj Evropi. Imala je u jednom momentu 1500 kiosaka, a ja kad sam došao do direktora imala je 1200 kiosaka.
Ali šta je bio problem u Futuri? Bio je problem kvaliteta lokacija. Menadžment je išao na kvantitet, umjesto na kvalitet, pa su otvarali lokacije po nekim selima po Vojvodini, više je vredio jedan kiosk u Beogradu nego 50 u Vojvodini. Pravimo sastanke, prezentacija, vidjet će ja, i oni sad nama daju model šta mi da napravimo i to da im pošaljemo. Ali u čemu se sastavio taj model? Da vidimo koje su ključne lokacije, koje su neprofitabilne lokacije, da vidimo linije transporta, da to malo ispratimo šematski i onda ćemo donijeti odluku. Mi to sve uradimo, pošaljemo, idemo na sastanak i u jednom momentu čujem se sa strane, to mi kaže mu ko je došao sa mnom na sastanak i on kaže tu finansijsku direktoricu odmah udalji sa sastanka. Ona je igrač od Olivere. Mi je udaljimo, ovi konsultanti kažu ako nema ove, mi nećemo da radimo sa vama. Čekaj, kakve veze ima finansijski direktor, vas interesuje finansijski direktor ili firma? Uglavnom, Olivera je preko nje kontrolisala sve, ja nisam htio da je odam odmah otkaz ono iz nekog poštovanja, nisam ni znao ko je, kakav i šta je. Uglavnom, ti Norvežani odustanu. I sad ja mislim da više nema leka. Ja već u sebi gotov, što čekam, šta će biti, bit će stečaj i ćao. Međutim, zove me Stanko jedan dan, ja tu kod Arene živim, nema nigde toga poziva u transkriptima, zove me i kaže, objavi sutra svima da sam se dogovorio sa Deripaskom i njemu prodajem sve. I zemljište pored aerodroma i čitavu Futuru plus, pa nek se sa njim preganjaju ovi što su se meni navali na glavu. Ja sam srećan. Hoće doći neko, doći će dva Rusa taj dan, doći će dva Rusa u roku nekoliko dana. Jao, jel ovo, još Rusi, nadam sam ja nakon Rusima. Ja se čujem sa njima, oni dolaze taj rok otprilike dva dana od tog razgovora mog sa Sanjetom, dolaze i mi sačekamo na aerodromu. Uveče su došli nešto kasno, to je znači septembar mjesec već, i mi idemo u grad da ih smestimo, hoćemo da ih smestimo u Hajat, oni neće u Hajat, hoćemo negdje u centru. Ajde, stećemo u centru nema nigde mjesta, Kozinat, Balkan, Moskva, Mažestik, nigde mjesta nema. Ja se sjetim da je u to vrijeme otvorio hotel ovaj Evropa, Cicmil, drugar Canetov, i odem kod njega, on tek otvorio promotivne cijene, i apartmani fantastični. I ja vidim ovi Rusice, baš im se dopali apartmani, skoliko stoji nomer, 300 evrov, 300 evrov, pa tako bi apartment u nas bilo 1000 evrov. Rekao, to vam je 300 evra, mi hoćemo da platimo, ne daju Rusi. Rusi su taki, kad imaju, oni imaju. I sad idemo na sastanak u restoran Paskući. Objekat je Canetovo vlasništvo, sam restoran, fizički kao objekat. On je to izdao u firmi od ovoga Marka Kračkovića, koga ti znaš. Mi tu pravimo sastanak, ja posle saznajem da su nas svo vrijeme pratili neke službe, zašto, zbog čega, čak i u Paskući. Sutradan se mi dogovorimo sa tim Rusima ujutru da poranimo u 5 sati, idemo u ekspediciju tamo da se izdaje štampa u štampariju politike, da vide oni na licu mjesta kako to ide, šta ide. Tu večer obavimo razgovore, sve dogovorimo se, objasnimo mi ključne stvari. Oni su, kad smo mi otišli šetali po gradu, gledali gde su kiosci, koji su kiosci, koje su dobre lokacije. Ujutru mi u štampariju politike u Kinjači tamo. Oni su se vratili u firmu, posle videli potencijale i bili su jako zadovoljni. I mene sad zove Cane da dođemo u Ženevu. To je negdje, znači, 15. oktobar, otprilike. Da dođem, da će doći njegovi predstavnici od Olega Deripaske. Da vidimo da li će se firma prodati ili neće. Ja dolazim tada 15. oktobra u Ženevu na pregovore i isto se pokušavamo, dogovaramo. Oni bi platili, ali ako može na odloženo, ja kažem, na odloženo kako? Vi možete da platite Canetu na odloženo, ali firma ode u stečaj za par dana. I uglavnom, da li su oni nešto tu igrali, neku igru, samo kupovali vreme, da li su samo hteli da vide, pa ne, pojma nemam. Uglavnom, na tom sastanku nikakav dogovor nije postignut. A je bio Darko na tom sastanku? Jeste. Darko je samo slušao, ništa nije mogao da pomogne i da kaže ni da ni ne, kad Rusi su tako odlučili. A gdje Darko tad živi? U Beogradu i u Crnoj Gori. Ti čitaš u novinama da si uhapše? Da. Ja čitam, sedim u kafiću, 4 sobe, to je neka polovina februara mjeseca, i čitam da sam uhapšen. 2010. Jeste, 2010. Čitam u časopisu Dan da sam uhapšen. Pijemote, ja sedim, pijem kafu. Ja nazovem majku i kažem, majko, zvaće te možda neki ljudi da ti kažu šta je istina, da sam uhapšen, nisam uhapšen, to je novinarska trač, ja ću to sada vidim šta je to, zašto su to opisali. Ja ustajem iz tog kafića, 4 sobe, onako nervozan, zima je strašna, i krećem prema dopisništvu Dana, to je nekih 200 metara, i dok dođem do njih, već mi je prošao onaj prvi napad besa,
kad sam išao, kad sam video tu kancelariju, to je jako malo, neugledno, da kažem, da ne budem grub, bez ikakvih nekih normalnih uslova za rad. I zateknem tu neku njihovu novinarku, šta je već, ona me pita ko ste vi. Rekao, ja sam onaj za koga ste napisali jutro da sam uhapšen. Pa ja stvarno nisam, pa mi to nismo, pa gde ti je, rekao, ovaj glavni, ovaj ko ti je glavni, neki Jelovac mali. Kaže, on je otišao u MUP, ajde molim te, pozovi ga da dođe. Ona ga pozove, on kaže, dolazi za 5 minuta, on dođe, čovječe, rekao, napisali ste da sam uhapšen. Evo mene, ja sam tu. Pa bilo je na nekim vestima u Srbiji. Evo ću ti kažem kako to spinovanje ide. Neko objavi blic, onda prenesi, alo, vamo, novosti, tamo, politika, dolje dan, uhapšen. Rekao, piši, sedi tu, piše demanti. Ja napišem sada demanti, nisam uhapšen, nalazim se u pljenjima. Ako sam potreban srpskim istražnim organima, spreman sam vas istog momenta da zovem i da jednostavno želim da pravim medijski cirkus i da se polemišem sa tim, oko tim stvarima preko medija. Kad si stvarno uhapšen? Posle koliko dana? 9. marta 2010. su uhapšeni Peđa Milosavljević, Malinko Vučetić i Andrija Krlović. Mesec dana pre toga uhapšeni Radovan Štrbac, njegova žena i Baštovan Stevica Kostić. A tog 9. marta su inspektori došli da pretresaju stan u kojem sam ja živeo sa Anom. Ana je moja bivša, sadašnja i buduća žena. Znači, oni su došli ujutru u 6 sati sa fantomkama, Ana sama u stanu, rekli su policija, pretres, ona otvorila, uletali su, znači, maskirani njih 10-ak, ovaj jedan je samo pokazao nalog za pretres i njih 10 odmah uleće sa fantomkama, meni na spratu spava sin, Danilo tada imao 4 godine. I ulazi, znači, čovjek, ninja, ne pogrdno i ne pežurativno, nego ninja u onom njihovom kostimu, sa oružjem, ulazi u sobu da mi spava dete i dete zanišano, znaš. I oni moraju, to im je pravilo službe, da vide koju stan. Kad se uvere da nema nikoga, silaze i sad ti inspektori koji su bili u civilnom, oni kažu, oni, gospođo, mi smo dobili nalog za pretres. Ona kaže, ok, pretresite. Ali kaže, mogu samo da vidim nalog. Uzme nalog, pogleda na nalogu, piše da je to nalog za pretres stana koji je u vlasništvu Nebojše Jestrovića. Ja sam u pljeljima, kod majke. I kad ti dolaziš? Znači, ja kažem Ani, Ana, recimo ako im treba, dajem moj telefon da pričamo, ako treba ja ću doći odmah. Ona kaže, rekla im je da imam moj telefon, da je bila prethodni vikend kod mene u pljeljima i da ja hoću, ako hoće da me kontaktiraju, oni kažu, ne treba nam telefon, ako nam treba, ne naćemo ga vi. Kad ste stvarno uhapšeno? Ja nisam uopšte uhapšeno. Ja sam sam došao. Ja sam, znači, 9. marta su oni upali, ja sam, pa je sad ovo, ja sam 11. marta sletio na aerodrom, Surčin. Sletio sam u 3 sata popodne. Sačekao me advokat, otišli smo da popijemo piće, i on mi kaže, pošto mi je on morao da najavi da ću ja doći, da će biti saslušan sutradan. Ja sam bio spreman odmah da budem saslušan. Ja mu sput pričam ko sam, šta sam radio, gdje sam radio, pokušavam da mu približim materiju. Znači, ja sam došao sa svojim dokumentima opet, sa kojima sam izišao. Kad sam došao, ja 12. očekujem da dajem izjavu, oko 10 sati, sestra od mog advokata, isto advokat, i ona kontaktira tog istražnog sudiju Dragana Lazarevića i on kaže da je taj dan u velikoj gužvi, da odlažemo davanje izjave za ponedljak u 12 sati. Ja sad kažem mom advokatu, ili to znači da sam slobodan od ponedljaka, on kaže da, ja presrećan, da čekam da vidim sina, da je pripremim na neki najgori scenariju, jel? Ja ga pitam da li mogu da idem u stan u kom je žinka. Možeš, ali ko zna da li on ima informaciju, možda si, bolje ti ako možeš idi negde van grada. Mi odemo u Valjevo, pošto u Valjevu žive Anni roditelji, i kako idemo put Valjeva, ja vidim svoje vremena prati policijski auto. I sad verovatno je on pozvao nekoga, verovatno su mu rekli, odustani, čovjek je došao, čekamo ga u ponedjeljak, i on negde tamo iza Orlovača, on staje i vraća se nazad. 15. marta. Ja dolazim u sud, a meni uručuju taj dan zahtev za proširenje istrage od 11. marta, kad sam ja sletio, u kome kaže zahtev za proširenje istrage protiv Nebojše Jestrovića koji je u bekstvu. Sad nekaj ne čekali, sam ja bio u bekstvu 11. marta. Ja u svojim izjavi tražim taj detalj koja se transkriptuje. Nema tog detalja. Ja kažem, nisam bio u bekstvu, gospodo. Došao sam sam kao čovjek da dokažem svoju nevinost. Zašto se ti zapravo optužen? Da sam ja bio, kako oni kažu, formalni vlasnik svih firmi Darka Šarića, a faktički sam upravljao svim firmama preko mreže podređenih saradnika. I da sam u tom mom upravljanju, tim svim raznim firmama,
da sam ja oprao po jednoj optužnici 10 miliona eura, po drugoj optužnici 6 miliona eura i po trećoj optužnici 280 hiljada eura. Ti si optužen da si pare Darka Šarića, koje je zarađivao od prodaje kokaina, ubacivao u legalne tokove i da si prao. Jeste. Ja sam zato optužen. A ja kažem, to nije istina i to nije tačno. I pitam se samo, kada tužilac to misli da dokaže? 4 godine su prošlo. Je li dokazano? Nije dokazano. Kaj misli da dokaže? Znači, ja kao građanin ove zemlje koji voli ovu zemlju, imam i crnogorsko i srpsko državljanstvo. Ali šta to znači? Pa imam i dva oko u glavi, pa isto volim jedno i drugo. Proveo sam u pritvoru 2 godine i 7 mjeseci. Nenormalno mnogo. Nehumano mnogo. I s kim si bio u pritvoru? Šta mogu da ti kažem, Vuk Bajrušević, na primjer. Legija je bio u Kecu na Hajatu, ja sam bio u sobi 6. U sobi 7 je bio Željko Vujanović, u sobi 8 je bio Kristijan Golubović, pa su ih posle premestili. Kako stalne su rotacije. A iz zatvora šta imaš ovako? Šta ti je ko rekao? Pošto si ti novi... Znaš kako, kad dođeš tako, sam se predaš. Svi ti misle da si ti neki cinkaroš. Da si došao da cinkaš nešto. Svi te tako gledaju. I mogu da ti kažem, ti prva noć u zatvoru, to je nešto što ne bi poželio ni najvećem neprijatelju. To je sve osim ćelije. To je čumes. To je prostorija 4,5 kvadrata, da imaš 2 kreveta na sprat, u ćošku je čučavac, otvoreni bez paravana, i tu su uvijek 2 čoveka koji spavaju. Ti si treći, nemaš krevet. Ja pitam, pa čekaj, gdje ću ja da spavam? Kaže, na beton. Kako na beton, nema krevet? Kaže, prostoješ jedno ćebe, drugim se pokriješ. Pa jastuk, skini jaknu, napravi jastuk. To su nehumani uslovi. Šta ste pitali u istrazi? Ja sam dao moju kompletnu izjavu u istrazi 15. marta. To davanje izjave trajalo je otprilike 2 sata. Šta si rekao? Sve što su me pitali, ja sam odgovorio. Oni sad pričaju tamo, nisam teo da odgovara na pitanje o Lazareviću. Ja čovjeka nikad u životu nisam vidio. Ja znam samo da postoji neki Nikola Dimitrijević, koga isto nisam video, koga je našao Ćopa i Milenko Ristivojević, koji je ustupio firmu Ćopi kasnije, da bi mogao da preuzme taj Mitrosen. To ja znam, a ja čove ljude ne znam. Koliko si ljudi poznavao sa zajedničke optužnice? Sa optužnice za pranje novca, gdje sam ja idemo prisutan, znam toga Marinka, Peđu, Andriju, Radovana, njegovu suprugu, Baštovana, Stevicu i Nemanju. Tu su još i 2 bankara, jedan iz Komercijalne banke Vranje i drugi iz NLB banke Novi Sad, i tu su još 3 čoveka iz Vranje. Šta je specifično tu? Pazi, ti čuješ tu milijarde. Prvo pominju milijarde. Kažu, Darko je na Forbesovoj listi 5 sa 27 milijardi eura. Pa onda kažu, opravo je 5-6 milijardi, pa opravo je 3-4 milijarde, pa opravo je 1-2. Mi s nama je podignuta optužnica za ukupno suma sumarno 22 miliona eura. Od bankara, taj iz Komercijalne banke. On se tereti, čovjek, da je pomogao ovima iz Vranja da operu 280 hiljada eura. A ovaj iz NLB banke se tereti da je omogućio Radovanu Štrbcu da opere 400.000 eura. Čovjek iz Komercijalne banke kaže, ja sam prijavio nadležnoj službi. Mi u banci imamo lice licencirano za te stvari, po zakonu, koje mora da prouči indikatore pranja novca i na osnovu njih da kaže da li je pranje ili nije. Ja sam dobio odluku upravnog odbora svoje banke. U čemu si ti prao novac Darka Šarića, u veš mašini ili u banci? Slušaj, dragi moj Mariću, ja sam kao svedoke predložio sve one koji po logici stvari treba da budu svedoci ako je to pranja novca. Počeo od direktora Komisije za sprečavanje pranja novca, počeo od predstavnika Narodne banke, počeo od svih banaka sa kojima smo radili i tako dalje i tako dalje. Mene konkretno terete da sam ja kao taj novac prao uglavnom preko Razvojne banke Vojvodine. I oni kažu, to je Šarićeva banka. Tako neki pišu. Kakva Šarićeva banka? Nebuloze. Znači, ja sam uzeo da budem deponent u Razvojnoj banci Vojvodine, zato što su oni jedini imali sluha kad sam vršio kategorizaciju za 4 zvezdice hotela na Paliću, Patrije i prezidenta, ja sam im, niko nije teo da otvori menjačicu. Uslov da imaš 4 zvezdice, naši pametari, naši da moraš da imaš menjačicu. Mi džabe ustupimo prostor Metal banci. Džabe samo da imam, da ispunjavam uslove. I tako dobijemo 4 zvezdice. I onda pošto su meni novac koji sam ja primio na račun municipiju MES, to je isključivo novac koji je došao iz Raiffeisen banke Beč. Ja, taj dan kad očekujem prvi priliv novca, krenem u Raiffeisen banku, po logici stvari, Raiffeisen banka Beč, Raiffeisen banka Beograd. Uđem dole, oni kažu idi na 3. sprat, a 3. sprata idi na 5. sprat, sa 5. idi na 7. sprat. Znači, ono, naš, ne znaju te šta je briga za tebe. I onda odlučim, a bio sam još deponent u Komercijalnoj banci, a sam bio nešto nezadovoljan sa njima u tom momentu,
Ja se sad setim ovih žena koje su bile onako navalentne da što više razviju svoju mrežu, a bila dobre žene jako. Ja pozovem tu jednu gospođu iz Novog Sada i ona kaže, kako da ne, odmah, evo, odmah se javi neko Ljeljani Basari. Ja od neko Ljeljani Basari, žena mi otvori račune za 5 minuta. Ja pošaljem instrukcije. U Razvojnoj banci? Da, tada se zvala Metals banka. Pošaljem ovaj koordinate Slobodanu, Resimiću, i on mi uplati novac. Prvo je bila uplata od nekih 2 miliona dolara i nešto, a kasnije je bila uplata, ja mislim, od 5 miliona je 300 ili 5 miliona je 500 eura. Te pare dođu iz Raiffeisen banke Beč u Razvojnu banku Vojvodine. Da bi došle te pare uopšte u Razvojnu banku Vojvodine, ti moraš da prođeš takvu proceduru u Narodnoj banci, da odeš, da prijaviš, da popuniš 4 vrste obrazaca, da ti overe te obrazce. Sa overenim obrazcima ideš u banku, da dolazi novac, kažeš doći će iz te i te firme po tom i tom osnovu. Sve smo to dali. I to je, znači, došlo meni po tom osnovu, ukupno u eurima nekih 7 miliona i 100 hiljada eura. I sa mojih 40 hiljada eura, upisani kapital u jednom momentu postoje 7 miliona i 200 hiljada eura. Jesi ti rekao u svom iskazu da Darka Šarića nikad nisi pitao odakle su te pare koje dolaze? Ovako sam ja rekao. Prvo, to nisu pare Darka Šarića. Nego tužilac kao argument navodi da sam se interesovao za poreklo tih para koje su meni došle, a da se nisam interesovao za poreklo drugih para. A ja kažem, koji drugih para? Pa on kaže, para kojima je raspolagao Darko Šarić. Pa koje su to pare osim onih koje ja znam iz Vaca? Ja sam onda njima naveo kao kontra argument, imate li brata i sestru, pa li pitate koliko imaš i odakle ti te pare. Te pare koje su meni došle, nikakve veze ne imaju sa Darkom Šarićem. Imaju sa Slobodanom Simićem i Peđom Milosavljevićem. I oni su to ljudi izjavili na sudu. To su sredstva bila na firmi Finansijski Anđeli, koji su kasnije na osnovu tog kredita, kad sam ja rekao bolje mi je, pošto ne mogu da vratim, uđimo zajedno u posao, konvertujte taj kredit u kapital i budite upisani vlasnici, što je ispalo na kraju. I oni kažu, Finansijski Anđeli su Darkova firma. Finansijski Anđeli nisu Darkova firma. Lepo je Slobodan Homen da traži upit od austrijskih vlasti o Finansijskim Anđelima. I dobio odgovor. Šta je uradio sa odgovorom i gde je taj odgovor? Volio bi da nam kaže taj Slobodan Homen. Slobodan Homen je zatražio upit za drugu firmu, pošto je Finansijski Anđeli i Darkova firma Lafino Trade, da mu je legao novac od uplate štampe, legao mu je na Lafino. Lafino je trade gdje je firma otvorenog vlasništva, gdje se vidi da su vlasnici Darko i Duško. Dobio je podatke i za Lafino Trade. Gdje su ti podaci Slobodane Homenu? Nema ih u spisima. Kad je došao Selaković za ministra pravde, on je ponovo zatražio od austrijskih vlasti iste odgovore i dobio je odgovore. Gde se vidi da nema dodanih trčaka među Finansijskih Anđela i Lafina Trejda. Samim tim nema Darko Šarić nikakve ingerencije u Finansijskim Anđelima. Ali eto, tužilac se pokušava, on ovako kaže, to je sve statika i maska. Mi ćemo doći na teren dinamike, pa ćemo kroz presretnute telefonske razgovore pokušati da ubedimo veće da je istina to što mi tvrdimo, a što nismo dokazali više od 1300 dana, pa ćemo dokazati u nekom roku za nekih 10 godina. Šta si ti izgradio u Rusiji? Ja lično izgradio nisam ništa, ja nisam građevinac. Ti nisi ni ciglu savio? Da, nisam ni ciglu savio, ja sam ti bio kohezioni faktor. Znaš kako, Mareću, kad uđeš u građevinu, kao ekonomista ti gledaš ovako šta se ovo dešava, šta se ovo radi. I ako imaš volju i želju, ti naučiš. Prvo, ja sam imao problem što sam u ruski jako loše znao. Propustili su me tako jer su videli da sam prodoran, pa na fakultetu mi profesorica kaže, ne bojiš da ti haroši parenj, maladjec, ja neću da utječem na tvoju karijeru, vidim da si ti prodoran i sve to, daću ti šesticu, ali nadam se da ćeš tu šesticu jednog dana opravdati. I ja dođem u Rusiju, privatna kompanija, mešovito englesko, slovenačko, jugoslovenska, prvo radim kao magacioner, sad treba da nabavljam materijale koje ne znam na srpskom kako izgledaju. Ja vidim da ja moram da učim. I onda ja u razvjeru, onaj rečnik u ruke, mali, veliki, piši pojmove, kako se kaže, cigla, cement, pločice. Ja savladam bukvalno sve. Sve savladam na ruskom, kako, šta, gde su najpovoljnije cene, ono. I ja vrlo brzo, ja mislim 27. godina života, postajem direktor predstavništva firme za koju sam radio u Rusiji. Firma se zvala Vorex Engineering. I danas je aktivna i uspešna. Moj otac je dugo godina bio direktor te firme i suvlasnik. Ja sam, znači, savladao Rusiju, bolje znao Moskvu nego što danas znam Beograd. Znači, nema ulice Periloka proizvoda gde se nisam zavukao. Kako je izgledao sladak život u Moskvi? Sladak život u Moskvi, to treba doživjeti. Znači, ja uvek kažem da je za sladak život najbolje otići u Rusiju ili Ukrajinu.
kome je do slatkog života. Međutim, ja sam imao malo vremena za taj slatak život. Radim dan, noć, ali radim zato što volim da radim. Ali imaš i para za slatak život. Imao sam, ja sam imao fantastične uslove. Samo nisi imao vremena. Čekaj, čoveče, ja 27 godina, obezbeđen stan u diplomatskom naselju, obezbeđena hrana. Primanja fantastična za naše uslove. Ja vikendom mogu samo da izađem u slatak život. To je znači petak, subota. I zašto to ne bi iskoristio ako mogu sebi da priuštim? Jesi išao u taj naš klub 011? Jesam samo jedan put. On je već sada bio, tada u to vreme na izdisaju, nije više bio toliko popularan. Tada se otvorio ovaj jazz kafe, mislim da isti vlasnik, nisam siguran, ali mislim da isti vlasnik to otvorio i taj je bio jako popularan jazz kafe. Tu sam bio isto. Ja sam najviše volio da idem u taj Bels, tako se zvao, i u sport kafe. Nisu bile nešto, pazi, noćni život u Moskvi, mnogo skup. Iako ne znaš, možeš da naletiš samo na minu. Znači, išao sam tamo da je neka srednja platežna moć. A jesi upoznao neke poznate ličnosti ruske? Ili? Ruske poznate ličnosti sam upoznao kasnije kada sam otišao na Kamčatku. Pošto ja kada sam se branio, kada su mi oduzimali imovinu, koju sam stekao na zakonit način, ja sam rekao da hoću da vjerujem da tužilaštvo i istražni organi ne rade to namjerno, već da rade jednostavno zato što nemaju sve informacije. Krećemo se ka informatičkom društvu, automatska obrada, boda. Jednostavno, rekao sam, to nije istina, ja imam prijavljanje, pošto su napisali da imam prijavljene prihode samo od 2005. Ja im kažem, gospodo, ja sam radio od 95. do 99. u Moskvi i na Kamčatki. Posle toga sam otvorio svoju radnju, SZR Tara Zemun, 10 godina sam držao tu radnju. Samo na tom M4 obrascu koji mi izdala opština Zemun, ovaj poreska uprava Zemun, imate 50.000 eura. Zaradio sam u Rusiji za to vreme 4 godine 150.000 dolara. Otac im je bio suvlasnik firme, ostala ušteđevina iza njega. Majka prodala zemlju, dala mi deo para. I kažem, evo, proverite barem M4 obrazac. Proverite barem moj rad u Rusiji. Da bi, nakon moje žalbe i svog tog prilaganja pojedinih dokaza, oni kao da nisam predložio ništa. Nema M4 obrazca, nema moga rada. Navodno sam radio u Rusiji. Čekaj, navodno radio u Rusiji. E to me jako pogodilo kao čoveka. I onda sam shvatio u stvari da je neko selektivno prikupljao dokaze. Kad sam izišao iz pritvora, prvo odem u fond PIO samostalnih delatnosti, tamo bulevar umetnosti, kažem ovome, dajte mi listing, on mi da, nema mi 10 godina staža. Čekaj, kako je ovo moguće? Ajde, pazi, poslednji korak do mene, to je M4 obrazac. Oni, s onim M4 obrazcem u kancelariju nadležnog lica, kaže, pa izvolite, nije proknjiženo, kako nije proknjiženo? Kažem, nije proknjiženo. Ajde, ostavite, vidjet ćemo. Ja ostavim, dođem za 15 dana, ista faca, šta je? Pa još nismo. Pa kad ćete, rekao, treba mi za sud, hitno. Biće. 4 mjeseca ja idem sigurno 7-8 puta, da bi 8. put, kad sam rekao da ću podneti krivičnu prijavu za nesavjestan rad, ja dobijam finalni listing, gdje su sva moja primanja proknjižena, osim izuzev ruskih, jer ruskih sam bio prijavljen tamo onim organima. Dobijam listing iz fonda PIO, gdje fale ove zadnje godine u futuri, zadnjih par mjeseci, jer je futura otišla u stečaj, pa nije mi to isplatila. Pogodilo me to što su naveli da sam navodno radio u Rusiji. Da nisu hteli da provere ništa. A mogli su, pošto sam ja stalno bio po ambasadi, dovodio hiljade i hiljade radnika od spremljena gradilišta. Znači, da su samo mali napor uložili, mogli su da vide da je to istina. Da su barem pogledali taj M4 obrazac, nisam priložio dokaz. Šta si radio na Kamčatki? Ja sam se na Kamčatki, kompanija za koju sam radio, bavila se izgradnjom objekata isto, banaka, spomenika, ali pretežna delatnost je bilo seizmičko ojačanje objekata od zemljotresa. Znači, pazi, ja iz Beograda idem 12.000 km u vreme najgorih vremena u ovoj zemlji, 99. da zaradim novac. Nisam ostao ovdje da pravim kombinacije sa cigarama, naftom, sa novcem iz primarne emisije. Otišao sam da zaradim svojim znanjem i trudom. Upoznajem, pošto je moja kompanija nije imala ugovor sa valutnom klauzulom, to je naša greška bila, ali šta ćeš? Odlazim da postignem dogovor da nam isplate zaostala potraživanja. U to vreme se dešava onaj nagli skok dolara, dolar skače 400%, znači sva potraživanja koje imaš u njihovoj valuti rublji su automatski obezbeđena za 3/4, jel? Ako potražuješ 2 miliona, sad potražuješ 500.000 eura ili dolara, nije važno. Odlazim i upoznajem prvo na preporuku našeg ambasadora, tadašnjeg Danila Ž. Markovića, koga sam isto par puta išao, upoznajem gubernatora Kamčatske oblasti, gospodina Birjukova. Zatim upoznajem zamjenika gubernatora, gospodina Sinčenka, i upoznajem predstavnika prezidenta Jelcina, gospodina Boltenka. Upoznajem ih, tada kod nas kreće rat, ja se svako jutro budim, čitam ovo što je Darko izjavio, budi se, oni pričaju, Kalinić bio njegov ubica.
nebuloze. Ja se budim i palim TV, gledam šta je taj dan bombardovano u mojoj zemlji, šta se desilo, koje su žrtve, koja je žrtva. Gadan osjećaj jako, znaš, mnogo gadan osjećaj. Kad ti si nemoćan, kad ja sam ostao jedini tamo Srbin, Jugosloven, da pokušam da naplatim ta potraživanja, svi su se radnici vratili, ja sam. I dešava se to da, pošto sam imao tu isto ruske svoje saradnike, Anatoli Radomakin je bio moj prvi saradnik i moj zamjenik, on mene jedno jutro, kako da ti kažem, dolazi po mene s autom i sad izlazi neka crna žena iz susednog ulaza, ja je pogledam lično, onako odmerim je ono. On kaže, smatriš Nješa, smatriš? Rekao, smatrim. Znaš li kto ona? Ne znaju. Ona je neka Ines Bagajeva, voditeljka lokalne kamčatske televizije. Pa dobro, rekao, okej, čisto da znam ko je, ako mi zatreba nešto. Drugi dan ja krećem, vraćam se ja sa posla, isto, a vidim ona kreće, da glavila se u sneg. Ja ono, kao džentlmen, priđem da je pomognem, da gurnem ovo auto. I ja, kad sam je izgurao tu na ulicu, ona kaže, pa siva vam Valjšoj, kakva je zavut? Ja rekao, menja zavut Nješa. Rusi tepaju Nješa. I ona me pita odakle sam, pošto vidi da nisam Rus, ja kažem, Srbija, Crnogorija, Jugoslavija, au, da, ba, davajte, kaže, ja večera, se vojne večerom, prijamo je fir, direktan prenos, kao ove naše aktualne emisije političke, jeste raspoloženi da dođete, da ispričate šta se dešava kod vas u zemlji, ja kažem sa zadovoljstvom. Sa zadovoljstvom su doći kod vas u emisiju. I dogovorimo se taj termin, negde udarni oko 8, ja odajem, ona mene tu propita što je tela, ja joj objasnim zašto nas, prvo da objasnim zašto nas na to bombarduje. Kako, kom nas u osnovu na to bombarduje? Gde je ta rezolucija Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, po kome oni mogu da nas bombarduju? Na meni je načito zanimljiva ova naknadna pamet. Na primjer, Šreder, posle 15 godina se setio da smo mi protivzakonito bombardovani. Ali setio se, dobro je da se setio. Svi to oni znaju. Ja odlazim u tu emisiju i pričam šta se dešava na Kosovu. Da mi hoćemo da gajemo dobre odnose sa Albancima i sa Kosovom, pošto mi imamo i prijatelje Albance i Kosovare. I ne možemo da kažemo da su svi Albanci loši ili Kosovari, kao što ne možemo da kažemo da su svi Srbi i Crnogorci dobri. U svakom žitu ima kukolja. Pođeš od svoje porodice pa vidiš da je to tako. Znači imaš dobre i loše ljude. Ne postoji generalizacija, ovaj je naš loš, ovaj je dobar. I ja pričam kako albanska mafija čim se bavi, a to su moja saznanja iz medija, jel tako, šta kontroliše i tako dalje i tako dalje. I kažem joj, zašto Evropske, Amerika i NATO i Evropa ne reaguju na te stvari da spreče posledicu? Oni sprečavaju nas da budemo suvereni u svojoj zemlji, kao što danas hoće to da spočitavaju u Rusiji da možda radi u Krimu. Po kom osnovu? Ona mene pita u jednom momentu malo blako provokativno, šta vi mislite o vašem prezidentu Miloševiću, on je takaja figura, ono. Ja kažem, slušaj, u ovom momentu kad bombarduju moju zemlju, šta ja mogu da mislim o ovom predsjedniku? Ja mogu da mislim samo ono što kao patriota moram da mislim. Da on mora da brani svoju domovinu. To je njegova zakonska obaveza. A nije mu obaveza da priziva bombardera da bombarduje ovu zemlju. Pa oni nisu bombardovali zemlju. Oni su bombardovali budućnost ove zemlje. Složit ćeš se. Takva šteta, da li je to 30 milijardi, 3 milijarde, 100 milijardi, koja je cijena jednog života? Kako je on ima 2000 žrtava, ko će da plati njima štetu? Ja u jednom momentu isprovociran tim njenim pitanjem Miloševiću, kažem, to što brani Kosovo, ja se slažem da mora da brani. Ja imam zamjerke druge za Miloševića, što je dopustio svojoj porodici, Marko Frišopović, ćerka televizije, prijatelji okolo njega se bogate, to je meni zamjerka za Miloševića, a ovo mora da brani zemlju. A onda joj kažem, a reci mi samo u čemu je razlika Milošević i vaš prezident Jelcin. Isto njegova porodica radi što radi, djeca ono. I tada nisam razmišljao, a boga mi da je mogao sam zbog toga da me nema danas ovdje, da sam, to što sam izgovorio. Ali jednostavno osjećao sam da to moram da kažem. Koja je bila razlika? Isto. Ovaj gura svoje, ovaj gura svoje. I to je tako u životu.